bez ustručavanja. Gospodin Miroljub Petrović, gost emisije Bez ustručavanja, vi ste na talasima televizije KTV, moje ime je Aleksandar Dikić. Počinjemo odmah emisiju. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. Da krenemo od, kažemo, uopštene teme, ono što ste, kako smo počeli i prošlu emisiju, to je Biblija, Stari Zavet. Da li ga treba shvatati bukvalno, kako ga treba čitati, kako ga vi doživljavate? Pa mislim da ta reč bukvalno je malo loša reč. Pravilna reč bi bila da li Bibliju da čitamo doslovno ili ne. Sam termin Stari Zavet isto nije biblijski. On je uveden u drugom veku od strane jednog antisemite koji je rekao da je prvi deo Biblije, znači do Mesije, takozvani Stari Zavet, da to ništa ne valja, da je to za Jevreje, a za nas hrišćane je takozvani Novi Zavet. U Bibliji to ne postoji, postoji prvi deo Biblije pre Mesije i drugi deo Biblije posle Mesije. Tako da, na pitanje da li Bibliju treba čitati doslovno, to je kao kad bismo pitali da li saobraćajne znakove treba prihvatati doslovno. Znači, ako piše desno Niš, levo Pirot, ako mi skrenemo levo za Pirot, ne možemo da stignemo u Niš. Tako da, Bibliju treba, i jedino je moguće, ako hoćemo da razumemo poruku koju nam Bog daje, da čitamo onako kako piše, dakle doslovno. Međutim, ljudi, pošto vole greh, onda, a znaju da je Biblija vrhovni autoritet, onda oni Bibliju vole da tumače simbolički i da ukidaju ovo ne važi, ovo je drugačije, ovo je simbolika. Ja sam imao priliku da vidim u Americi takozvane hrišćanske crkve čiji su članovi sve homoseksualci. Oni čitaju Sveto pismo i kažu, evo imate da je Isus to dozvolio, i oni citiraju tamo neke tekste i oni to interpretiraju. Tako da danas imamo jako puno hiljade verskih zajednica zato što svako može da Bibliju tumači kako se njemu sviđa, a ne onako kako je zapisano, odnosno doslovno. A kako je vi tumačite? Ja je tumačim onako kako piše, znači doslovno. U Bibliji znači doslovno? Da. Dobro. Hajmo da krenemo, dve priče su mi tu interesantne. Nojeva barka. Dobro. Istorijski tačna ili ne? Apsolutno. Ili metafora? Apsolutno, istorijski tačno, imamo istorijske dokaze, naučne dokaze da je bila Nojeva barka, to možemo i genetski da potvrdimo. Naprimer? Pa evo, na primjer, kad pogledate studije koje su radili genetičari koji nisu religiozni, oni su zaključili na osnovu mutacija, tačno se zna stopa mutacije koja danas postoji, i došli su do zaključka neminovnog da cela populacija potiče od jedne male grupe gena, što se ljudi tiče. Što se tiče životinja, takođe možemo da vidimo da svi današnji sistemi, svi današnji tipovi organizama, takozvane klase, možemo da idemo sve do roda, ne možemo da idemo na vrstu. Znači, svi osnovni tipovi današnjih organizama, kopnenih, i svih drugih su nastali od male grupe organizama. Dakle, Bog je u početku stvorio nekoliko tipova organizama, i tako piše u originalnom tekstu Biblije, takozvani na hebrejskom min se kaže, i od tih nekoliko tipova konja, pasa, mačaka su nastali svi današnji tipovi konja, pasa, mačaka i tako dalje. U Nojevu barku su ušli samo osnovni tipovi, to biologija fenomenalno potvrđuje. Postoji studija detaljna koju je radio jedan američki naučnik, tu knjigu smo preveli, ali još nismo objavili, jer ljudi se slabo interesuju za ova pitanja, ali ako bude bilo potrebe, objavit ćemo, gde on uradio detaljnu studiju o tome gde se pokazuje na osnovu dimenzija Nojeve barke da su svi kopneni organizmi mogli bez problema da uđu u barku sa tim dimenzijama. Kolike su bile dimenzije Nojeve barke? Bile su, one su date u laktima, tako da je to pitanje još uvek, ajde kažemo, za nekoga kontraverzno. Znači, dužina je bila 300 lakata. Kad vi kažete 300 lakata na tri nivoa, onda lakat... To je neki 670 stopa američkih. Da, ali ja gledajte, zavisi šta podrazumemo pod laktom. Ako pod laktom podrazumemo naš lakat, to je pola metra. Međutim, ono što mi imamo, to je da su ljudi nekada bili, to nauka potvrđuje, upravo ono što piše u Bibliji, da su ljudi nekada bili mnogo krupniji, što znači da vidimo na osnovu stopala koji su pronađene, otiski stopala 40 centimetara, na osnovu velikih skeleta koji su pronađeni, na primjer butna kost u Turskoj itd. Vidimo da su ljudi nekada bili mnogo krupniji, to nije sad taj gigantizam prišten samo kod ljudi. Vi kad pogledamo fosilni, pošto sam ja studirao paleontologiju, upravo fosile da bi Bibliju mogao da verifikujem, da proverim koliko je tačna,
Vi imate pojavu gigantizma, znači ogromnih organizama, ne samo među ljudima. Imate među insektima, među vodozemcima, među gmizavcima, među svim vrstama sisara, dakle ogromne, među pticama, razumete? Tako da su ljudi nekada bili krupni, tako da je vrlo moguće da tih 300 lakata dužine je bilo 300 metara. Ako su ljudi bili duplo veći od nas, po visini prema onome što čitamo, na osnovu što je do sada otkriveno, postoje neki istorijski dokumenti koji govore da su ljudi bili visoki čak i 11 metara. Ja ne mogu to da tvrdim koliko su bili, znam da su bili krupni na osnovu fosilnih zapisa, fosilnih nalazaka koje smo pronašli. Naprimjer, Golijat je bio visok negde oko 2,90, onaj koga je David ubio, vidimo na osnovu opisa dimenzija njegove visine. A fosilnih ostataka nema? Nemamo fosilne ostatke Golijata. Da, da verujemo Bibliji. Bibliji možemo apsolutno da verujemo, zato što onaj deo Biblije koji može naučno da se testira je u svakom detalju, svakom slovu potpuno naučno verodostojan. Tako da nema razloga da ne verujemo onom delu koji ne možemo da testiramo. Treba narod da veruje da je neko ko nikad brod nije napravio kao što je Noe, napravio brod veličine koja je otprilike za do 20% manji od današnjeg najvećeg kruzera Queen Mary. I da je na tom brodu stalo negde oko 14.000 živih bića. Dok na Queen Mary ne može da stane do 5.000. A Queen Mary je napravljena od metala, da ne bi ga, jeli, da se ne bi potopila, a Noe koji nikad ne je napravio ništa, nikakav brod, je napravio drveta brod koji je preživeo koliko, 150 dana koliko je potop trajao. Pa to je kao kad biste rekli, treba da očekujemo od ljudi da oni veruju u građevinske tehnike te i te i te, a ljudi su pravili piramide za koje niko ne zna kako su pomerali kamenove teške i 40 tona. Ja sam bio, skoro sam snimao reportažu za jednu internet televiziju gde u temelju Solomonovog hrama se nalazi kamen koji je težak 600 tona iz jednog komada. Ajde neki građevinski stručnjak objasni kako je moguće da su ljudi pre 3000 godina mogli da isklešu kamen težine 600 tona, znači to je 200 slonova, iz jednog komada, i takvih kamenova ima puno. I ne samo na tom lokalitetu, nego na drugim lokalitetima. Znači to što savremeni čovek ne zna neke stvari i ne razume, to je potvrda onoga što u Bibliji piše, jer u Bibliji piše da su ljudi nekada imali mnogo veće potencijale, da su imali mnogo veće mogućnosti, da je njihova tehnologija bila veća, ne u smislu da su koristili neke uređaje i robote, toga nije bilo, ali su imali mogućnosti, pa mi danas koristimo, pogledajte mi kako računamo vreme. Mi računamo vreme sa bazom 60, koju smo pokupili iz Egipta, iz starih civilizacija. Ovaj naš način računanja vremena, kad pogledate i naš binarni sistem, to je smešno u poređenju s matematikom koju su koristili Maje, koju su koristili Egipćani. Znate kakva je to matematika? To su bili umovi neverovatni. I upravo je to potvrda, ovo sa što ste rekli, je u stvari potvrda onoga što u Bibliji piše, da su ljudi nekada bili mnogo većeg potencijala. Pazite, u Bibliji piše da je Noe pravio tu barku 120 godina sa svojim sinovima. Još ako je on bio visok 4 metra, sa ogromnim potencijalima koji su imali prepotopni ljudi, to su sve fenomena. Samo da poverujemo da čovjek može da živi 600 godina koliko je Noe živio. Gledajte, mi možemo da verujemo ili da ne verujemo, nema potrebe da verujemo, možemo da znamo da je to zaista bilo tako. Prvo možemo da vidimo iz istorijskih podataka koliko su ljudi, na osnovu pisnih dokumenta, da vidimo ljude koji su živjeli u 19. veku, da je bilo ljudi koji su živjeli 170 godina i 160 i 200, znači imamo pisane dokumente da su ljudi nekad duže živjeli. S aspekta biologije i genetike mi lako možemo da vidimo da se ljudska populacija i uopšte životinska degeneriše i zbog mutacija prevashodno. Znači vidimo da su ljudi nekada i životinje bili mnogo krupniji, mnogo veći, klimatski uslovi su bili mnogo bolji i to samo potvrđuje ono što u Bibliji piše, da su nekada organizmi bili jači, sposobni i da su duže živeli. Znači, to nije ništa kontradiktorno sa... Samo zbog gledalaca, 600 godina je Noe imao kad je pravio barku, a inače je umro sa 950 godina. Tako je. Ako hoće da veruje, neka veruje. Ako hoće da veruje, može da veruje ili da ne veruje. Biologija i genetika to apsolutno potvrđuje da ljudi imaju potencijal da žive mnogo duže nego što danas žive. Mi danas možemo da pratimo stope mutacija i na osnovu tih stopa mutacija
možemo da to potvrdimo. Imamo bezbrojne dokaze i legende, istorijske dokumente o divovima. Znači, to nisu izmislili naučnici, kreacionisti u 20. veku. To postoji od kad postoji sveta i veka. A vremenski, kad se to desilo? Dakle, Biblija kaže da se desilo nekih pre 4 do 5.000 godina. Tako je, potop se desio pre oko 4.500 godina u grubo. Ja sam studirao geologiju, smer paleontologija, evo da ponovim, samo iz jednog razloga, da bi naučno verifikovao da li je Biblija tačna. Da. Trenutno ima između 10 i 16 miliona vrsta na zemlji. Tako je. Dakle, ako je potop bio pre 4.500 godina, tako je. Dakle, vi svakog dana trebate da imate po 150 nove vrste životinja. Zašto? Da biste došli do tog broja. Ne. Znači, za 4.000 godina, ako je on spasio nekih 17.000. Dobro. Dakle, što jednog pola, što drugog pola, Bog kaže kako Bog spašava od svega živa, od svakoga tela uzet ćeš po dvoje, od ptice, od stoke i od svega što se miče na zemlji, što god leti i ima krila. Znači, kopneni organizmi, tu nisu ušli insekti, tu nisu ušli vodeni organizmi, znači tu su ušli samo kopneni organizmi. Oni koji su ušli u Noevu barku su bili samo kopneni organizmi, oni koji nisu mogli da uđu... Što god leti i ima krila. Znači, ono što leti, znači ptica, onaj ko leti ne živi u vodi. A muva? On je mogao... Komarac? Svi oni insekti su mogli u larvama da budu sačuvani u zemlji i posle da se razviju, bez ikih problema. Nema potrebe da oni ulazi u barku. Znači, gmizavci, oni mogu da žive i na zemlji i u vodi. I na kopnu, nema potrebe da ulaze. Ulaze samo kopni organizmi, to izveštaj lepo kaže. Znači, kopneni organizmi, ptice ne mogu da žive. Znate koliko vrsta insekata ima? Molim? Znate koliko danas, koliko vrsta insekata ima? To nema nike veze s ovom pričom. Svi su mogli da prežive u larvama, u zemlji, bez ikakvog problema. I sve ih je on skupio nema od potrebe, muškog i od ženskog. Nema potrebe, oni su ostali u vodi, vodeni agens je uništio civilizaciju, te larve su ostale u zemlji, kada se voda povukla, iz tih larvi su se razvili insekti. Vrlo jednostavno. Inače, potop je trajao 150 dana, sve životinje, uključujući i mesoždere i biljojede, živeli su u toj barci, a da se nisu međusobno poklali i pojeli. Tako je. Jel' tako? Tako je. To lako, to... Ko želi da veruje, neka veruje. Nema šta da veruje ili da ne veruje, potop nije trajao 150 dana, potop je trajao, kiša je padala 40 dana i 40 noći, nakon toga je 150 dana sve mirovalo i onda je počeo taj jedan kontinent koji je bio da se polako izdiže, a ostali da se polako spuštaju. Ono što postoji u biologiji, dakle, ovo nije nikakav domen verovanja prema onome što sam ja istraživo, dakle, kako su oni mogli da prežive godinu dana, postoji jedan jednostavan mehanizam u biologiji koji se zove hibernacija. Znači, svi ti organizmi su mogli da budu u stanju hibernacije, nije bilo potrebno da im se unosi hrana, voda, kanalizacija i tako dalje. Oni su mogli da budu u stanju hibernacije bez ikih problema. Mogli su. Znači, imamo biološke mehanizme. Znači, imamo biološke mehanizme da objasnimo da se to desilo. Znači, nema potrebe ništa da verujemo u nikakve nadprirodne fenomene i tako dalje. A koji su sačuvali... 14.000 vrsta i muško i žensko godinu dana bude u hibernaciji. Nije 14.000, gledajte. Ušli su samo kopneni organizmi i to osnovni tipovi. Znači, ako vi računate sve današnje vrste kopnih organizama, onda će da ih bude nekoliko desetina hiljada. Radi se o osnovnim tipovima, to piše jasno u biblijskom tekstu, u hebrejskom originalu. Znači, Bog je stvorio u početku osnovne tipove. Znači, nekoliko tipova konja, nekoliko tipova pasa, mačaka, koji su ukrštanjem, dali sve današnje vrste. U Noevu barku ulaze samo osnovni tipovi. I vi mislite da za 4.000 godina od tih osnovnih tipova može ovoliko raznolikost živog sveta da se... Apsolutno, to biologija bez problema pokazuje. A ja vam kažem, to bi dnevno trebalo bude 10 nova podvrsta i podtip dnevno nekoliko da se dešava. Ne, nije tačno. Pa pogledajte koliko ima vrsta, pogledajte vi koliko ima vrsta danas pasa, mačaka, nema ih 100.000. Koliko ima vrsta mačaka, da ne govorimo sad ukrštenje. Koliko ima vrsta insekata, koliko ima vrsta ptica, koliko ima vrsta drugih života. Imate detaljne studije. Mala je, 4.000 godine, malo vreme da bi se razvio toliko vrsta i toliko podtipova. Kaki, pa znate kako se organizmi umnožavaju, pogotovo insekti, pogotovo ptice itd. To se umnožava... Koliko vi imate vrsta orlova, koliko imate vrsta sokolova, koliko ima? Nema ih 50 vrsta, 1000 vrsta. To je mali broj vrsta, molim vas. Plus što mi imamo jedan problem danas. Danas živi samo 1% organizama koji su nekada živjeli. To fosilni zapis pokazuje. Što znači da je nekada bilo mnogo više organizama koji su uništeni u potopu, koji posle potopa nisu mogli da se razviju jer su klimatski uslovi promenjeni, i to piše u Bibliji. Znači, klimatski uslovi su se promenili i oni nisu u novim uslovima
jednostavno mogli da egzistiraju, kao na primjer dinosaurusi koji su živjeli do pre nekih 500 godina, imamo istorijske podatke... 500 godina. Do pre nekih 500 godina, tako je. Znači živjeli su i posle Kosovske bitke. Tako je, tako je. Dobro. Ko veruje, neka veruje. Pa možda veruje, imamo istorijske podatke, imamo paleontološke dokaze, dobro. Ko će da veruje dokazima, ko će da veruje u ono što se priča u ovim ateističkim školama. A gde su živjeli? Uživali su uglavnom u klimama koje su, to je Južna Amerika uglavnom, u klimama koje su najpribližnije tim predpotopnim uslovima, znači gde su visoke temperature, jer dinosaurusi su gmizavci, takozvane poikiloterne životinje, koje mogu da žive samo u uslovima da je toplo. Onda oni, kad noću padne temperatura, oni uđu u vodu, jer voda ima veći toplotni kapacitet. A što nemamo nijedan zapis ovih konkvistadora španskih koji su osvajali tu Južnu Ameriku pa da pišu o tim dinosaurusima? Nisu oni išli da istražuju Južnu Ameriku, oni su išli da pljačkaju, ubijaju, da nasilno pokatoličavaju ljude, njih to nije interesovalo. Ali vi kad pogledate legende tih drevnih naroda, kad pogledate njihove crteže, legende. Dobro ste rekli. Znači, šta je legenda? Legenda je usmeno prenošenje, jer u to vreme nije bilo štamparija, nije bilo puno pismenih ljudi. Ali vi danas imate, na primjer, u Kini, starak civilizacija, imate njihove slike nekoliko hiljada godina sa slike dinosaurusa. Imate u Peru, u Meksiku, pronađeni, iskopani su grobovi i grobnice ljudi iz 8. veka pre Hrista. Pazite, 8. vek, pa sve do 2. veka posle Hrista, gde imate slike dinosaurusa, imate figurice u Meksiku gde se ljudi dinosaurusi bore. Imamo istorijske podatke, dokumente koji datiraju do pre nekih 500 godina da su ljudi dinosaurusi živjeli zajedno. Nema to u ateističkoj literaturi, naravno. Naravno da, ne, da neće ni biti. Verujete li da je Mojsije razdvojio Crveno more? Nije Mojsije razdvojio Crveno more, nego Bog. Dobro. Znači, Bog je razdvojio, to je, u fizici, to je u fizici poznato kao zakon o paralelogramu sila. Znači, slabije sile se pokoravaju jačoj sili. Imate silu potiska, silu gravitacije koja drži vodu u Crvenom moru i imate jaču silu koja se zove božanska sila koja razdvoji Crveno more i mi imamo danas kod poluostrova Nuvibe u Egiptu, imamo jedan podvodni greben gde su pronađeni ostaci faraonove vojske, postoje videoklipovi o tome, slike, koliko god hoćete, išli su dole ronioci koji su to detaljno uslikali. Isto kao, ja nisam mogao tamo da uđem, zato što je tamo problematično da se uđe, ali imao sam priliku da vidim sumporne loptice kojima su uništeni Sodom i Gomor, kogod hoće možda ode pored utvrđenja Masada, imate, tačno se vidi drugačija geologija, ja sam o tome pisao u mojoj knjizi Nauke i problem smrti, ja sam imao priliku lično u Izraelu da vadim sumporne loptice, takav sumpor nigde u prirodi ne postoji. I to je upravo potvrda onog opisa koji piše u Bibliji, ali to nikog ne zanima, nijednog geologa, to bi trebalo da bude najspektakularnije otkriće te sumporne loptice koje nigde u prirodi tako ne postoje. Sumpor u prirodi postoji kao prljav sumpor na evaporitima, na jezerima koje isparavaju. Tako da, naravno da je Bog razdvojio Crveno more, imamo dokaze za to. Da. Moralni koncept priče o Lotu. Šta nam tu Biblija poručuje? Čovek koji podaje svoje dve ćerke da ih siluju samo da bi spasio anđela. Ne. To što je Lot rekao, evo daću vam moje dve ćerke, nemojte da napadate moje goste, to je jedan stari tradicijski koncept da je gost svetinja i on kada je rekao, evo daću vam moje dve ćerke, pa isilujte, to isto kada je rekao, evo daću vam 5 litara krvi, uzmite iz moje ruke, nemojte da mi dirate goste, tako da to je jedan obrazac komunikacije, gostoljubivost. Poštovanja gostiju, to imamo i kod nas, imate slučajeve, na primjer, kada neki Srbi žive u lošim odnosima sa nekim Arnautima u Crnoj Gori i sad Turci jure Srbina da ubije i on uleti kod kuće, u kuću kod ovog Arnauta, iako je ovaj neprijatelj sa njim, čak mu je ovaj, jedan drugome duguju krv, jedan drugome su ubili braću, ovaj mu je ušao u kuću, gost, Turci lupaju na vrata, kaže, ušao mi je gost u kuću, to je svetinja, kraj priče, ako krenete da mi uzmete gosta, ja ću da poginem za njega. Dobro. I to, tako da to postoji ne samo u Bibliji, to postoji u istoriji. Ko hoće da veruje, neka veruje, gost je važniji i od časti vaših ćerke. To je samo fraza, to nije, uopšte se ne radi o tome da su oni tražili ćerke da bi ih on dao. Znači, to je izjava, znači, daću vam ono što je najsvetije, nemojte da mi dirate gosta. Da vidimo šta rade te ćerke dalje. Dobro. Kaže, Lotove ćerke posle bekstva iz Sodome opijaju Lota i obe zatrudnjuju. Tako baš piše, obe su zatrudnele sa svojim ocem. Tako je. Čemu incest u Starom Zavetu? Pa, Lot je bio čovek koji nije bio savršen, čak
bio je vrlo problematičan. To vidimo iz toga što je živeo u Sodomu. Znači, šta ćeš ti, prijatelju, u Sodomu među nemoralnim ljudima? Ali tu je, ali okreću se pare. Boga je spasio baš zato što je se razlikovao. On je imao, zašto je Bog spasio Lota? Zato što je kod Lota još imalo nade i šanse da se pokaje. Znači, on nije bio skroz razvaljen kao vi ostali, moralno razvaljen kao ostali. I on kaže njemu, izađi iz Sodoma, šalje dva anđela da ga izvuče, izađi iz Sodoma ili ću Sodom da uništim. I Lot je izašao, poslušao je glas. Izašao je, njegova žena nije poslušala, okrenula se pa je nastradala. Njegove ćerke su bile problematične. Zašto? Zato što su imale problematičnog oca koji je došao sa njima da živi u Sodomu i to je poruka mnogim očevima danas, koji kad im ćerku otmu u pet ujutru u nekom velikom gradu u Srbiji, onda oni optužuju državu, policiju, gde je moja ćerka, što su oteli, pa prijatelju, ti si pustio ćerku da skita do pet ujutru i posle kad nastane problem, neko drugi je kriv. Znači, slična situacija sa Lotom. Lot je svoje ćerke vaspitavao u Sodomu, one su bile problematične, ali Lot nije Isus Hristos, Lot je istorijska ličnost koju Bog opisuje onako kako on jeste, i to je slika savremenih ljudi koji su vrlo problematični, za koje ima šanse da se prizovu pameti i Bog ih poziva, napustite, a to što su radile njegove ćerke... Samo dodatak, dakle, Bog traži 50 pravednika, ako nađem u Sodomi 50 pravednika u gradu, oprostiću celom mestu njih radi, pa se posle broj smanjuje na 10 i na kraju spašava samo Lotu i njegovu porodicu, zapravo izdvaja iz Sodome i Gomeri, pretvara ih u kamen. Nije bilo tako, radi se o sledećem... Isus Hristos sa dvojicom anđela dolazi kod Avrama. Jer Avram živeo blizu Sodoma. A Lot je bio njegov rođak. I on kaže, vidimo da Isus Hristos se o njemu obraća sa Jahve. Jud he, vav he, znači ime za Boga. I on njemu kaže, Lot, Avrame, moram da uništi Sodom i Gomoru, jer je vika velika do neba, nemoral strašan. Znači, bit će uništen i tvoj rođak Lot. A Avram kaže, gospode, pa možda ima 50 pravednika, nemoj zbog 50. Okay. Ovaj kaže, ako ima 50, neću. Pa možda ima 40. Neću, a možda ima 10. Ako ima 10, neću. Avram nije nastavio dalje da broji, da je rekao 1, da je Avram rekao, pa možda ima 1. Bog bi rekao, ako ima 1, pa Bog neće da uništi Sodom i Gomor zbog jednog čoveka. I spasio ga je, je li tako? On mu je ponudio spasenje, ovaj je prihvatio i spasio ga je. I nakon tog spasenja, njegove ćerke bludniče sa njim. Tako je. Postaju trudne, tako od je. Starije nastaju Moavci, od mlađe nastaju Amonci. Tako je. Dakle, Bog ne kažnjava Lota za incest, ajde, bio je opijen, možda tako mu je to olakšavajuća okolnost, ali ne kažnjava ni njegove ćerke, zato što su zatrudnale sa svojim ocem, već od njihovog poroda stvara dva plemena. A šta je treba da kazni, kako? Je li incest greh ili nije? Pa vidite, to je opet biološko pitanje. U stare vremena, ako gledamo genetiku, šta je incest? Incest je kad se poklope mutirani geni u homozigotno stanje. Znači, postoji oštećenje vitalnog gena na jednom i na drugom roditelju i oni ulaze u brak. I verovatnoća da se oba gena poklope je ogromna da se rodi degenerik. U stara vremena, mi možemo da čitamo, da je Bog u početku dozvoljavao brak u srodstvu, jer on nije imao biološki štetne posledice. Kasnije, kada su se mutacije akumulirale, ima na našem sajtu creationsixdays.com o tome, posle potopna degeneracija, ko hoće čita biološka studija, ko zna genetiku i malo biologiju, može lako da razume. Zašto je Bog posle potopa nekoliko generacija nakon toga zabranio brak u srodstvu? Jer se zna s aspekta biologije da će se roditi degenerici, velika verovatnoća. U početku je to bilo dozvoljno brak u srodstvu, zato što degeneracija nije mogla da se desi, jer je bilo jako malo mutacija. Znači, to je čisto biološko pitanje. To je čisto biološko pitanje. Dakle, ćerka nosi genetski materijal svoga oca. Tako je. Bilo da je... Ja ne kažem da je to ispravno. Ja ne kažem da je to ispravno. A ja govorim o moralnoj poruci. Moralna poruka je. To dete začeto, pa mi možemo da pričamo, rodi se, neka devojka se bludniči i ostane u drugom stanju sa nekim uličarem. Šta sad treba? Da Bog pusti vatru s neba da je spali. Tom detetu se pruži šansa za život, koja će da se rodi. Ta žena je problematična, možda će da se prizove pameti. U Bibliji piše, Bog ne gleda ono što čovjek gleda ono što je s polja, a Bog gleda na srce. Znači, Bog poručuje, jedna radnja je u jednom istorijskom kontekstu dozvoljena i moralna, u drugom istorijskom kontekstu je nemoralna i kažnjiva. U jednom biološkom konceptu je dozvoljena. U jednom periodu. Biološkom. Otac i ćerka su otac i ćerka. Ne, to je greh. I pred Bogom ne vidi se kazna za taj greh. Ne vidi se kazna. Ni ćerke nisu kažnjene. Kako se ne vidi kazna, ti prijatelju imaš potomke Moavce i Edomce, koji su nastali iz,
iz toga, iz odnosa tvojih ćerki koje su tebe napile. Pa je li ima veće kazne da živiš kao najveći nemoralni čovjek, kao najveća bitanga, da si bio takav loš roditelj, da su tvoje ćerke toliko zastranile, da su te napile i s tobom, pa li ima veće kazne? Pa najveća kazna što si živ. To što da ga je Bog ubio, to ne bi bila kazna. Kazna je što si živ. Naravno, jednog dana će taj lod odgovora, zavisi šta je posle sa njim bilo. Mi nemamo izveštaj u Bibliji o tome. Ali treba da gledamo s aspekta biologije, s aspekta morala i s aspekta Božjeg zakona. Sve smo to. I ako to pogledamo, onda ćemo bolje da razumemo zašto Bog danas trpi mnoge stvari. I to je ono što piše u Bibliji. Ne kasni Gospod sa obećanjem svojim, da ovde napravi red, nego nas trpi, jer čeka da svi uđemo u pokajanje. Jer ima još mnogi ljudi za koje imaju šansa da se prizovu pameti. Zato Bog čeka. I vi sad čekajte da prođu reklame. Vrlo brzo ćemo se vratiti u studio, pa nastavljamo s emisijom. Bez ustručavanja. Ponovo smo u studiju KTV televizije, vaš i moj gost, gospodin Miroljub Petrović. Nastavljamo. Jer sam ja, Gospod Bog, koji pohodim grehe od tačke na sinovima do trećeg i do četvrtog koljena onih koji mrze na mene. Zašto se gresi prenose na potomstvo, koje bi trebalo bude nevino i zaštićeno? Pa gresi se prenose lošim vaspitanjem. Znači, ne radi se o tome da Bog kažnjava sinove zato što su očevi pravili greške. I to jasno u Bibliji piše. U Bibliji piše neće sinovima trenuti zube zato što su očevi jeli kiselo grožđe. Ovde se radi o tome da gresi koje su očevi radili, znači ako je otac alkoholičar, razbojnik, bitanga i tako dalje, on loše utiče na svoju decu, da deca isto budu razbojnici, bitanga i tako dalje. I onda Bog kroz nekoliko generacija te grehove očeva koji su preneli svoj loš sistem vrednosti na potomstvo, Bog mora nekoliko generacija da se bori sa gresima očevim u naraštajima i da otklanja te grehe, da deluje na te ljude, nekad i stradanjem, i patnjom, i bolešću, i tako dalje, da bi suzbio te grehe očeva, a na drugom mestu kaže da očevi koji ulažu svoju decu i vaspitavaju ih i budu Bog takve roditelje blagosilja na nekoliko, na više generacija, jer su ti dobri sinovi, unuci, dobri ljudi, i to je ono što mi imamo u srpskoj tradiciji, da se ponosimo sa svojim precima koji su bili znameniti ljudi, i to nam je jedan posticaj da mi budemo dobri kao što su oni bili. Zašto sam započeo emisiju sa Starim zavetom i sa ovim pitanjima? Vi želite teokratiju. Tako je. Jel' tako? Ja sam demokrata, vi ste teokrata. Sad ćemo sučeliti ta dva koncepta. Vi moralni sistem crpite iz Svetog pisma, tako je. Dušanovog zakonika, kanona Leke Dukađina. Sveto pismo, Dušanov zakonik i kanon Leke Dukađina su plagijati. To su plagijati Svetog pisma. Ok, izvedene materijali iz Svetog pisma. Tako je. Idemo ovako. Rob kada se kupi, 6 godina da služi, 7 godina, 7. godine je slobodan. Tako je. Teokratija podrazumeva robovlasništvo. Robovlasništvo postoji bez obzira da li ga mi zovemo to na ovaj ili na onaj način. Znači, mi danas imamo robove u demokratiji, to su ljudi koji nisu u stanju da brinu o sebi. U demokratiji se oni nazivaju radnička klasa, zaposleni, ne, oni su robovi. To su ljudi koji nisu u stanju da brinu o sebi i o njima treba da brine država. I u teokratskom uređenju, ljudi koji su punoletni, koji ne znaju da rade, koji nisu u stanju da brinu o svojoj higijeni, o svom zdravlju, i tako dalje, oni su ograničeni sa određenim stvarima, znači ne mogu da se žene bez dozvole staratelja, ne mogu da odlučuju da glasaju, u skupštinama da se odlučuju o nekim pitanjima ne mogu da se uključuju. Oni su ljudi... Nemaju građanska prava. Oni imaju pravo da se dovedu u red, ako se dovedu u red mogu da postanu slobodni. Oni mogu 2 dana nakon što se zaposle kod staratelja da postanu slobodni, ako se pokažu kao ozbiljni. A ko će odrediti to kad je ko slobodan i kad je ko sposoban? Pa gledajte, vi imate čoveka koji, postoje zakoni, znači onaj koji je u stanju da brine o sebi, on je slobodan.
Znači, čovek se lako prepozna da li je slobodan. Znači, ja sam u stanju da brinem o sebi i o svojoj porodici. Ja ne mogu da brinem o sebi, treba mi vrtić, treba neko da mi otkupi maline, ja ne mogu da se dogovorimo nas trojica da kupimo hladnjaču. Možemo da se dogovorimo da blokiramo ulicu, to možemo. A da kupimo hladnjaču, to ne... Znači, za štetu se lako dogovorimo. A za pametne stvari ne možemo dogovoriti. Znači, ja sam nesposoban da brinem o sebi, ne valja mi država, ne valja mi žena, ne valja mi vlast, ne valja mi ovdje, niko mi ne valja, a ja sam dobar. E, prijatelju, ti ćeš dobiti staratelja, pošto nisi u stanju da brineš o sebi. I kad se budeš doveo u red, da sam brineš o sebi, da to što proizvedeš možeš da prodaš, a ne da kukaš da ti neko drugi prodaje. Ja proizvodim krompir i ljutu papriku, ali ne blokiram magistralni put, Leskovac, Bojnik, što ja ne mogu da prodam ljutu papriku, nego se reklamiram preko interneta pa prodam. Znači, tačno se zna ko je rob. Onaj koji nije u stanju da brine o sebi. Kad se dovedeš u red, prijatelju, svaka čas, ala alvera, tapšem te po ramenu, slobodan si, brineš o sebi. Nisi u stanju da brineš o sebi. Sad ćemo mi da brinemo o tebi, bato, a ne da te mi pustimo ko gluvu kučku da ti ideš po ulici i da praviš incidente i da se ti skačeš tamo na neku problematičnu koja je kao ti i da rađaš decu i da kukaš kako država ne brine o tebi jer ti nisi u stanju da izdržavaš decu. Ko udari majku ili oca da se ubije, ko ukrade čoveka i proda ga da se ubije. Dakle, smrtna kazna za sve ove grehe, je li tako? Apsolutno, da ti udariš svog oca koji ti život dao, koji je brinuo o tebi i tako dalje i tako dalje. Da ti opsuješ oca ili majku, ideš pod mač. Da ti ukradeš čoveka. To vi danas imate. Ona se zaljubila u njega i ona otišla kod njega, pobegla. To je moglo, to može danas, u stare vremena, da devojka pobegne od kuće. Taj koji bi je primio, bi se tretirao kao onaj koji je oteo čoveka. Ili sin razbojnik, ubio tamo nekog, pobego, dolazi Šćepan Mali, ili neki vladar, i kaže, gde je sin ubica? Ne znamo, ne znate. A oni ga sakrili tamo. Čuva ga tamo neki njihov rođak. Aj ga probaj da ga čuvaš ako smeš. To se tretira kao otmica čoveka. Ideš pod mač. Znači, kad uvedeš dobre zakone, ko Šćepan Mali što je uveo Mojsijev zakon, odnosno bili se, odmah se napravi red u državi. Kraj priče. Šta je tu problem da ide pod mač neko ko otima čoveka? Da neko vama otme sina ili ćerku? Čuvajte subotu jer vam je sveta koje bude skrnavio da se pogubi. Dobro. Subota ili nedelja? U Bibliji postoji šabat, ne postoji subota. Dobro. Šabat je vreme kada prema starom srpskom kalendaru ili biblijskom kalendaru, koji traje od pet, prema ovom paganskom kalendaru, traje od petka uveče do, od petka uveče, od zalaska sunca do subote do zalaska sunca. Taj zakon je važio samo za Izrael, jer je tu bio Boži zakon i Bog je rekao, vi ćete biti carsko sveštenstvo i videlo svima. Šabat, to je stari srpski kalendar. Vi kad pogledate stare srpske mesece, to nisu januar, februar, mart. Sveto pismo je pisano za izabrani narod. Sveto pismo je pisano za izraelski narod. Sveto pismo je pisano za sve narode na svetu. A dakle, je li ovo važi za nas ili ne važi? Apsolutno da važi, ali to nije centralno pitanje. Nego, šta je centralno pitanje? Centralno je pitanje, o tome govori apostol Pavle. Farisijski jevreji koji su prihvatili Isusa za Mesiju, oni su insistirali, treba držiš šabat, treba se obrežeš, sve to korisno. Da hoćete da pričamo o obrezanju? Zašto? Ne, hoću da pričamo. A evo šabat, znači i apostol Pavle kaže njima. Nemoj da maltretirate ljude sa obrezanjem, sa šabatom, sa praznicima, sa beskrasnim hlebovima svojim. Tri su najvažnije stvari koje neznabošci, ljudi koji ne znaju za pravog Boga, za Isusa Hrista, treba da prihvate. Da se sklone od kurvarstva. Da se sklone od idola, da ne prizivaju đavole i da se ne bave vrađbinama. I da ne jedu crkotine, da ne jedu udavljeno. Te tri stvari da čovek prihvati, to je basic, to je osnovno. Ajde vi danas recite ljudima da se ne kurvaju. Ajde recite ljudima da ne jedu leševe, pa vodeći uzrok smrti i bolesti u svetu je nezdrava hrana. Ajde recite ljudima da se ne bave vrađbinama, pa svi mediji imaju astrologiju i okultizam. Ovo, šabat, to je periferno pitanje, i biblijski kalendar i ovo, to je periferno pitanje u odnosu na ova tri pitanja koje je apostol Pavle insistirao i na kojima Bog insistira. Sveto pismo isto kao, hajde da kažemo, jednu vrstu smrtnog greha, govori koju hranu treba jesti i koju hranu ne treba jesti. Tako je. Dakle, šta god ima papke i papci su im razdvojeni, to jedite. Tako i je. Preživa između životinja i to jedite. Oni što samo preživaju ili samo imaju papke razdvojene, ne jedite. Tako je. Ako pojedete, idete pod mač. Tako je. Kamila ne, pitom i zec ne, svinja ne. Tako je. To moderna biologija potvrđuje. Vi imate ovu podelu kod mesa. Prvo da se odmah razumemo, u Bibliji se kaže da ljudi treba se hrane biljkama. To je odmah na početku, u prvom pogledu Biblije. Tako je. Meso je dato da se jede tek posle potopa i to vidi se iz konteksta, ne vidi se u srpskom prevodu, vidi se u novom starom prevodu koji smo mi objavili. Mada u prvoj polovini piše šta god se miče i živi, nek vam bude za jelo. Tako, ali to ne piše u originalu. U originalu piše sve što miče i što puzi,
sve sam vam to dao da jedete, kao što sam vam ranije dao da jedete svu zelenu travu. Tako je. Ili svo zeleno bilje. Bog nikad nije dao ljudima da jedu svo zeleno bilje, to je dao životinjama. U okviru svog zelenog bilja postoji bilje koje nosi seme i drveće koje nosi seme koje je Bog dao ljudima. U okviru kompletnog životinjskog carstva Bog je definisao koje životinje mogu da se jedu, to su takozvane čiste životinje. I čiste životinje se spomenju pre ovog izveštaja koji ste čitali, za vreme Noja. Svinja je prljava životinja. Tako. I sad zec je prljava životinja. Dakle, ko jede zečetinu i svinjetinu... Samo da objasnim. Evo da objasnim o čemu se radi. Moderna biologija potvrđuje da ova podela koju je Bog dao, piše to u 3. Mojsijevo 11. poglavlju, koje su čiste i nečiste životinje, to je ovo sad što ste čitali. Te životinje koje su čiste, koje imaju razdvojene papke i preživaju jednu i drugu, sa aspekta biologije, to su ungularni arciodaktili. To su životinje koje imaju četvorodelni želudac, koje na poseban način prerađuju hranu. Kao što je krava. Kao što je krava, ovca, koza, srna. Znači, to su životinje čije se meso može jesti, ali vidi se iz biblijskog konteksta, ako nema biljaka. Biljke su hrana za čoveka. Posle potopa, kad je uništena vegetacija, Bog je rekao, možete i ovo da jedete, ali vidi se iz konteksta ako nemate biljke. Naravno, ljudi to zloupotrebljavaju. I sad šta imamo? Šta je vodeći uzrok bolesti i smrti u stvarnom svetu? Nezdrava ishrana. Jedan je upravo ovoga što ste vi naveli. Koje se meso najviše jede? Svinjsko. Najprljavije, najbolesnije meso. Svinja kad naiđe na mrtvog pacova, pojede ga. Znači, jedanje svinjskog mesa je vodeći uzrok smrti u savremenom svetu, uključujući i Srbiju. Ne treba nama NATO bombardovanje kad mi jedemo leševe bolesnih životinja i još prljavih životinja. Tome, na drugom mestu je pušenje, trećem mestu alkohol. Što nema pera i ljuske u moru i u rekama, da vam je gadno. Tako je. Što god gmiže, a ima krila i ide na četiri noge, da vam je gadno. Tako je. Imate, svi oni koji se bave malo ribolovom znaju da je... Samo kažem, dakle, kad se uspostavi Dušanovo carstvo, nećete smeti da jedete ni svinjetinu, ni zečetinu. Smeće. Smeće u jednom periodu, na primjer, 6 meseci, godinu dana... Evo ljudi, ovo nije, ali će zato da bude veliki marketing. Vidite ljudi, zašto nije dobro da se jede svinjsko meso? Zato. Ovi koji gaje krave, neće moći da krave hrane koštanim brašnom, morat će krava da se šeta po livadi, a ne da živi u bunkeru. Evo imate, neće ni cigare odmah da se ukinu, samo će da bude pakla duvana 20 evra. Izvoli, puši, ali polako će da se diže cena, da se pravi velika kampanja zašto je to opasno. I onda ovi koji budu nastavili da puše i ovo ono, onda ćemo da ih vodimo u registru, aha, evo ga ovaj puši cigare. Ma to ne možeš da voziš autobus, ti da voziš 50 putnika, ti si pod drogom nikotina. Ne možeš da voziš, brate, idi ti vozi, razumeš, onaj kućni automobilčić na svojoj livadici, kraj priče. Tako da neće to odmah da se ukine. Imamo mi mnogo važnija pitanja na kojima treba da radimo, a to su ova tri o kojima govori apostol Pavle. Kurvarstvo, jedan je crkotina i idolopoklonstvo. To su tri stvari. Ali, kad ste spomenuli ribe, samo da kažem, svaki pecaroš zna koje su ribe čiste, koje su nečiste. Pa molim vas, riba som pojede. Za vreme rata u Dunav je bio pun leševa ovih koje su bacali naši neprijatelji u Dunav. Znate koliko su bili somovi dugački po 3-4 metra? Oni su jeli, jer som je riba koja svede, koja je vodena svinja. Znači, vi tu imate podelu među životinjama i Bog o tome govori. Da. Iz moje perspektive, mi ne živimo u demokratiji, živimo u totalitarizmu. Dakle, u autokratiji jednog čoveka i... Zato ću vam sada predočiti neke stvari zašto ste vi toliko popularni i zašto vam se daje toliki prostor. Dakle, gde mi se daje prostor? Medijski. Koji medijski prostor? Više nego, na primjer, drugima koji bi promovisali neke druge redi. Kako mi se daje? Odmah ću reći. Gde mi se to daje? Ovo je pogrešna pretpostavka. Na nacionalnoj televiziji. Ja sam nacionalnoj televiziji za svojih 53 godine. Dobro. U večernjem terminu. Gostao samo 3 puta, jednom u Ćirilici, sa 15 gostiju da nisam mogao dođem do reči, jednom u Amidži šovu sa 4 gosta i jednom u Kontraviziji gde sam gostao 5 minuta. U jutarnjem programu... Na Happy televiziji koliko puta? Samo 1 put na Ćirilici. Gostovo sam jednom u mesec dana ili mesec i po gostujem u jutarnjem programu. Realiti? U jutarnjem programu gostao sam posle ručka jednom u mesec i po dana. To su najmanje gledani programi. Pogledajte vi, kritičari ovog, tako kako ga vi zovete, autokratski režim. Nije to nikakav autokratski režim. Pogledajte koliko prostora dobijaju na televizije s nacionalnom frekvencijom, kao što su Prva televizija, kao što je N1 i ove druge... Da, N1 nije nacionalna televizija. Pa, nažalost. Nažalost. Znači, jel prva televizija... Jest. Pogledajte koliko prostora dobijaju na Prvoj televiziji. Ko, na primer? Svi ovi kritičari režimer. Pa evo, Boško Obradović, Đilas, Vuk Jeremić, Saša... Kad je Boško Obradović zadnji put bio na Prvoj, a da nije imao
barem nekog pored sebe. Pa kad sam ja gostao sam na nekoj televiziji, nacionalnoj frekvenciji, gostujem sa pet ljudi u jutarnjem programu. Pa možete da poredite jutarnji program i večerni. Ja gostujem jednom u mesec i po dana, oni gostuju svaki 7 dana. U kontraviziji ste bili sami. U kontraviziji sam bio sam 5 minuta. 5 minuta. To je večernji termin. To je, okay. To je... Pa ja da sam neki podržavalac režima i da režim nešto na mene računa. Mene su ljudi počeli da prate na Balkan Info, internet, televizija. Kakve to veze ima? Sad ćemo pokušati da objasnimo ovo što vi kažete autokratski prijemčivi pre svega mladoj publici. Dobro. I u ovom trenutku da čujem vašu interpretaciju. Evo. Čisto jedna teza. Dakle, ajde. Spoj konzervativizma, nacionalizma. Dobro. Te vrste tog dela političkog pola. Dobro. Zasniva se na sledećim premisama: negacija demokratije, afirmacija autokratskog načina vladanja, nacionalizam, neskriveni ili prikriveni ekspanzionizam, mitologija, pozivanje na istorijsko pravo, dobro. Opravdanje nasilja u političkom okršaju i takođe kult vođe. Dobro. Da ne govorimo o organskoj povezanosti čoveka i prirode, o čoveka i poljoprivrede, da ne govorimo o piramidi društvenoj, bog, kralj, domaćin. To su sve političke premise konzervativnog nacionalnog političkog pola. A mutacija svega toga jeste fašizam i totalitarizam. Jeste sigurni? Siguran. Evo, ajde da pričamo o tome. Prvo, ovo što ste najavili, to nije tačno. Kada kažemo nacionalizam, šta je nacionalizam? To je ljubav prema svojoj naciji. Recite mi ko više podržava muftiju Zukorlića od mene? Ajde, recite jednoga. Ja koji promovišem četnički pokret, da. Ja podržavam muftiju Zukorlića. Isti vam je Zašto? Mindset. Isti nam je mindset, a to je moralni zakon. Jaka porodica, čistota, higijena, znači, zdrav život. Znači, konzervativizam. Vi to nazovite kako hoćete. To je zdrav život, higijena, preventiva. Vi to zovite konzervativizam i kako god hoćete. Ja se zalažem za higijenu, preventivu, zdrav život, zdrave ljude. To promoviše muftija Zukorlić. Ja koji sam, za koga kažete da idem u neki fašizam i ne znam, nacizam. Ja govorim da su Albanke najbolje žene u Evropi. Zato što su konzervativne. Zato što su, ne zato što ja nešto, zato što sam ja neki nacionalista. Ja priznajem kad je neko bolji od nas po nekim pitanjima. Na drugom mestu kažem da su Albanci poreklom Srbi. Ali za ono što su dobri... Ekspanzionizam. Ne ekspanzionizam. Nije to ekspanzionizam da ćemo mi vojno da povratimo... Da mi vojno povratimo Albaniju, Makedoniju i druge teritorije koje su nam oduzete. Oni su nam oduzete zato što smo mi odbacili Boga. Mi ako se povežemo sa Bogom, mi možemo da... I ako se umnožimo, mi možemo da računamo da se te teritorije vrate. Na koje mi teritorije da osvojimo kad mi ni na ovim teritorijama koje sad imamo nema ko da živi, opustile njive i tako dalje. Tako da ovo što ste ispričali nije tačno. Drugo, što se tiče fašizma i nacizma, znamo ko je Hitlera doveo na vlast. Ko je bio najveći mrzitelj Jevreja tokom istorije. To je ista ona sila koja je ubijala Srbe i nasilno pokatoličavala kroz ceo istoriju. To je Rimokatolička crkva. A Rusi nisu mrzeli Jevreje? Rusi nisu mrzeli ni Jevreje dok nisu se pojavili bolševici. Bolševike koje je dovela Rimokatolička crkva... Hoćete u 19. veku od Gorčakova do ostalih ministara inostranih poslova i carske Rusije tokom 19. veka antisemitske zakone upravo uperene protiv ruskih Jevreja? Bilo je takvih... Tačno ili nije tačno? Bilo je takvih, ali sa bolševizmom je to eksplodiralo. Vi ste imali antisemitizam i pre bolševičke revolucije. Ali one eksplodirali... I to institucionalne. Gledajte... Samo da vam kažem jedan podatak. Dobro. Kada je Srbija dobijala nezavisnost, to i za gledalce može biti interesantno, 1878. godine, dobro. Međunarodna nezavisnost kad je dobijala, bio je preduslov da ima na teritoriji Srbije jednaka građanska prava za sve, pa i za Jevreje. Rusi su se bunili zato što su oni kod sebe imali antisemitske zakone, smatrali su da to ne sme da se primenjuje na Jevreje koji žive u Srbiji. Toliko antisemitizmu. Bilo ga je i na istoku, slažem i na zapadu. Slažem se da ga je bilo. Ali onaj koji je bio glavni generator toga i koji je doveo Hitlera na vlast, i koji je doveo Antu Pelevića na vlast, i koji je doveo Ramuša Haradine na vlast. Evo sad kad ga je Marić pitao Ramuša Haradinoja, pa jeste vi katolik? Pa znate, moji su bili katolici,
Jel, vi danas na Kosovu imate najveću katoličku katedralu na Balkanu. Vi danas imate na Kosovu u njihovom sistemu obrazovanja da su oni nekada bili katolici. Da, Ramoš Haradinaj je rekao da ga uopšte vera ne interesuje. Interesuje ga samo nacija. Pa njega interesuje nacija, ali ko je bio... Naravno da ga ne interesuje. Ne interesuje ga vera. Pa zašto ima najveću katoličku katedralu u centru Prištine? Zašto tamo odlaze svi njegovi prijatelji i on lično tamo na liturgije? Pa je li rekao da je veliki katolik ili da ga vera ne interesuje? Pa on je rekao ono što je politički za njega u tom trenutku prijemčivo. Ali šta, o čemu ja šta ovde govorim? Ja ovde samo govorim da nije tačno da nacionalizam i ljubav prema naciji izaziva šovinizam i nacizam. Zašto su Nemci bili prijemčivi za nacizam? Bili su prijemčivi zato što su odbacili svoju prađedovsku vjeru i svoju istoriju. Sam Hitler u svojoj knjizi Moja borba kaže da 70% Germana su poreklom Sloveni, ili Srbi, znamo ko su Sloveni, ne postoje nikakvi Sloveni, nikakva nacija. Znači, ti Germani su nekada bili Srbi, 70% njih zastranili, pod pritiskom katoličke crkve postali neka nova nacija, s kojom možda se manipuliše kako hoćete, jer, pazite, najveća droga nije heroin i kokain, najveća droga je lažni nacionalizam. Čitajte knjigu od Ibrana Mustafića, kako se zove, Planirani haos. On kaže, vrlo problematičan čovjek koji je bio visoko rangiran u Srebrenici, on kaže, nacionalizam, to je veće iskućenje, veće ushićenje nego žene, droga i alkohol. Pazite, on je sve probao. On je sve probao i žene i drogu i alkohol. On kaže nacionalizam. I sad vi kad sformirate veštačku naciju, to je droga jača, nego on za veštačku naciju ide kolje, ubije i tako dalje. A tako, stvara... slično i sa religijama. Slažem se, sa lažnim religijama. Sa lažnim religijama. Da, a zato imamo sveto pismo. Zato imamo sveto pismo. Ja mislim da su skoro sve lažne. Ja ljude ne delim na Srbe, Albance, Hrvate, ovo je ono. Prijatelju, ili živiš po svetom pismu ili ne živiš. Ili živiš moralno ili ne živiš. Zato ja poštujem muftiju Zukorlića. Zato poštujem sve albanske domaćine koji vaspitavaju svoju decu. Poštujem sve Hrvate koji su... To što se mi ne slažemo oko nekih historijskih pitanja. Nema veze. Postoje stvari, i to je ono što lepo priča muftija Zukorlić. Mi treba oko stvari koje su zajednički da se povezujemo, a ne da tražimo jedan drugome mane da se razjedinimo. Slažem se da ćete vi između konzervativnog jevrejina, konzervativnog hrišćanina, konzervativnog muslimana naći jako velike sličnosti. Moralnost, ne. Nije to konzervativno. Moralnog ili konzervativnog? Moralno. Šta god. Mi moralni, dakle... znači postoje moralni ljudi i nemoralni. Moralni treba da se povezuju i oni su bliski Bogu, nemoralni će također da se povezuju. Oni su bliski, ono i drugoj strani. Da. Zato ste vi držali predavanje Desnica Srbije, mislim da vam je organizovala u... Dakle, sada imamo tu proliferaciju desničarskih pokreta, upravo zbog toga. Zato što, kao što smo 30. godina, posle velike ekonomske krize, imali smo 2008. veliku ekonomsku krizu, imamo apokaliptičnu predstavu sveta, protiv smo novih tehnologija i liberalne ekonomije, borimo se protiv ukadanje patrijarhalnosti i tako dalje, protiv industrializacije, svi treba da se vratimo na komad zemlje koji će nam omogućiti život. Tu je u političkoj teoriji ti ljudi, taj pokret se zovu organisti. Dakle, to je kao njihova pojava je prelomni trenutak čovečanstva gde oni promovišu dominantnu ulogu crkve i Boga u društvenom uređenju. Nije tačno. Gledajte, mene kad pozove Miša... Zato ste vi za teokratiju. Gledajte, ne. Mene kad pozove Miša Vacić i Srpska desnica da pričamo o pametnim stvarima, ja ću da se odazovem. Mene kad pozovu neki drugi, ja se odazovem. Mene su zvali na hrvatsku televiziju da pričam pametne stvari, ja ću da gostujem. Mene pozovu muslimani u Sarajevo da gostujem, ja kod njih odem gostujem. Pa čekajte, šta nije tačno ovde? Šta? Jel nemate apokaliptičnu predstavu sveta? Da smo na rubu propasti, da treba da... A to vidi svako ko je slep i nepismen vidi da svet ide u propast. Jeste protiv liberalne ekonomije. Pa ti liberalna ekonomija. Da. Pa ko razuman nije... Okej, okay. Dakle, jeste... To je robovlastička, nije to liberalna ekonomija, to je robovlastička ekonomija. Okej, robovlastično. Vi želite konkretno robovlastičko. Ne, ovo je robovlastičko. Okej. Ovo je robovlastičko. Da li smatrate da moderno društvo je ukinulo patrijarhalnost, odnosno patrijarhalni model ponašanja? Naravno, da jeste. Dakle, jeste protiv emancipacije žena... Ne, nisam ja protiv emancipacije žena. Pa žene su danas najveći robovi. Ja sam za to da žene budu emancipovane, da budu slobodne. Žene su danas neslobodne. Danas žena ako ne nosi minić, svi je pljuju i smejavaju, ako ne menja partnere, naprotiv, svi je pljuju i smejavaju. Naprotiv, više se smejemo ovima što nose miniće, smatramo da nema nijednu drugu. Niko se smeje onima koji nose miniće, nemojte, molim vas, bre. Pa ko gleda najposećeniji sajt koji ne interesuje? Kako ste za emancipaciju žena kada u kanonu Dukađinja piše da je žena vlasništvo muža, da čovek ima pravo i da ubije ženu i da ne odgovara?
Nije tačno da on ima pravo da je ubije i da ne odgovara. On odgovara svojoj zajednici, svojoj porodici, on ženu mora da čuva kao, kao malo vode na... Ima pravo da je ubije ako ova ne izvrši svoje naređenje, njegovo naređenje, to piše. Ne. Ako se ona bavi vrađbinama, ako se ona kurva, ako ona radi abortus i druge stvari... Za ta, pa ne, za takve stvari je likvidacija. To je vaše tumačenje. Ja vam pričam šta piše u Svetom pismu, kanon Leke Dukađina. Konkretno u kanonu Leke Dukađina piše... Pozovite se na Bibliju, nemojte na kanon Leke Dukađina. Kanon Leke Dukađina je plagijat Svetog pisma. Ima tu neke stvari s kojima se ja ne slažem, s kojima se slažem. Mm-hmm. Znači, na Sveto pismo se pozivajte. Žena je, prema biblijskom zakonu, slobodna da uživa kao princeza, oslobođena svih vlasništvo poslova. Vlasništvo svog muža. Ona je vlasništvo kao što je Bog naš vlasnik i vlasnik planete Zemlje. Kad se kaže Baal, Baal na hebrejskom vlasnik ili muž ili domaćin ili gazda, znači onaj koji brine o njemu, vlasnik nekoga je onaj koji o njemu brine i polaže račune zajednici i toj tazbini kako on brine o toj ženi. To je vlasništvo, čitajte kontekst, a ne sad u nekom našem prevodu. Znači, žene su nekada bile poštovane, uvažavane, duže su živele, imale su puno dece, bile su mnogo srećnije, u mnogo manjim materijalnim uslovima. I ni za što se nisu pitale. Pa nisu se pitale oko ratnih pitanja. Pa ne mora samo da nije život rat. Pa život je rat, nego šta je? Pa nije samo rat. Znači, oko kućnih život poslova... Život bi da uvedemo vašu teokratiju, oko sigurno bio rat. Oko kao što ratuju sve teokratije. Kad bi se uvela teokratija, rata ne bi bilo u Srbiji. Jer bi Srbija bila zaštićena od spoljnog faktora, od strane Boga, i niko ne bi smeo mrko da nas pogleda. A mi sad, pošto smo demokratija, hoćemo da živimo kao ceo svet, onda nas stalno napadaju, sad ćete da učinite ovaj stupak, sad ćete ovaj, dok Srbija ne bude bila počljiva. A u teokratiji žena je zaštićena, privilegovana, čuvana. Dva glavna pitanja koja muž svaki put, svaki dan po 10 puta postavlja svojoj ženi. Dva pitanja. Dira li te ko? Fali li ti što? Jel te dira neko? Sin, čerka, ko? Komšija? A to se detetu postavlja, a ne odrasloj osobi. Odrasloj osobi. Jel ti treba nešto? Danas se ta pitanja postavljaju fudbalerima, košarkašima. Jel ti treba nešto? Jel te neko dira? Jel ti treba auto? Jel ti treba ovo? Jel ti treba ženska? Jel ti treba ovo? Naravno, treba im neke gluposti. Sve se to danas postavlja, pitanja postavljaju ovi današnjim idolima. U stare vremena ta pitanja se postavljaju ženi. Znači, ženo, šta ti treba? Ti si princeza. Bez žene, on je mrtav. Šta će on bez dobre žene? Ništa. Završio karijeru. Nadam se da će žena da kaže, treba mi sloboda. Treba mi sloboda, izvoli sloboda, široko ti polje. A ja hoću mužu da vozi svemirski brod. E pa ne možeš da voziš svemirski brod. E pa toliko o slobodi. E pa ne možeš da voziš svemirski brod. Idemo na reklame, brzo se vraćamo u studio. Bez ustručavanja. Svemirelju Petrović, gost emisije Bez ustručavanja, ponovo smo u studiju KTV televizije. Dakle, govorimo o, ako smo govorili o moralnim vrednostima, odnosno od mesta koje, sa kojeg crpite vaše moralne vrednosti, sada da vidimo kakav politički sistem biste vi želeli da uvedete u Srbiju. Znamo da je to teokratija, ali ja vas opet vraćam na one premise koje su zajedničke za desničarske nacionalističke konzervativne pokrete. Šta god vi mislili, odnosno kako bi to nazvali. Dakle, oni pokreti koji se bore protiv ukidanja patrijarhalnog odnosa u društvu, protiv industrializacije, protiv avangarde u umetnosti, društvo koje se suprotstavlja tradicionalnim vrednostima, a karakteristika za taj politički koncept ja to ništa ne podržam što ste sad nabrijali. Dakle, nikakva, ja sam za industrializaciju, ja sam za razvoj u svakom pogledu. Znači, sve mi možemo da se razvijamo u materijalnom smislu, industrijskom smislu kao zapadne zemlje, ali možemo da sačuvamo moralna načela. Ja sam samo za to. Ja nisam da mi sad ko Amiši ne koristimo mobilne telefone i struju. Koristit ćemo tehnologiju, ali možemo da koristimo tehnologiju, ali da bude zabrana pornografskih sajtova. A ko će da donese tu novu tehnologiju ako vi ispisujete decu iz debilana? Tako što ćemo da otvorimo škole gde će deca da uče tehnologiju, jer u ovim današnjim debilanama oni tehnologiju ne uče. U današnjih nego šta uče? Uče budalaštine, uče geografiju Južne Afrike, uče binomni obrazac u četvrtom razredu, uče stvari koje im nikad u životu neće trebati. Ko hoće se bavi projektovanjem kompjutera gde će mu trebati određena matematika, onda će onda naučiti tamo određenu matematičku formulu i određeni matematički aparat, a da vi dete sa četvrtom razredu osnovne škole maltretirate sa matematikom koja mu nikad u životu neće trebati, pa evo vi ste išli u školu, koliko stvari koji ste učili u školu je vama praktično u životu trebalo, nije trebalo ni 1%. To što ste naučili da čitate i da pišete, to je mogao svako ko je pismen da vas nauči. U teokratiji će biti stari koncept školovanja. Znači, ja kao roditelj biram gde ću moje dete da šaljem da se školuje.
Ima Aleksandar Dikić, dobar voditelj, novinar, pristojan, vaspitan. Nema veze što ima neka politička shvatanja koja, sa kojima se ne slažemo, ali je korektan, poštuje svog sagovornika. Hoćeš si je da budeš dobar novinar? I kod Dikića da učiš, skide od njega fazone, to što on priča tamo, ovo, demokratija, ovo, to batali. Ali ove druge stvari, idi kod njega da učiš dobar novinar. A nemoj da budeš pristrasan za ove, za ove, za ove, za ove, za ove. Znači, vi... hoćeš da budeš stručnjak za kompjutere. Sad ću ja njega da šaljem na neku IT akademiju, neki Mickey Mouse da me reketiraju. Bato, jednoga tamo, Dragan Vasičin, razumeš, iz Kikinde ideš kod njega, bato, da učiš, razumeš kako se radi kompjuter i programiranje, ovo, ono. Evo, Dragane Vasičinu, ja ću da ti platim toliko i toliko da mog sina učiš. Nema potrebe, jer ljubim nešto plaćaš, on će kod mene da radi, malo da cepa drva, malo da kreči, malo da mi pomaže u kompjuteru, učim, uspuću da ga učim, ima ovde stan hranu, stara škola. E sada bi obrnuo pol, dakle neću vas sada prema mutiranoj verziji nacional konzervativizma, a to je fašizam, nego ću vas sada okrenuti i na suprotni pol ću vas usmeriti. Usmerite me vi na Bibliju. Komunizam, odmah, može. Odmah, evo, komunizam. Da upoređujemo hrišćanstvo i komunizam. Evo ovako, hrišćanstvo se poziva, jeli, na Bibliju, na svemogućeg tvorca i tako dalje. Komunizam se pozivao na naučni socijalizam. Ja ovde ne branim hrišćanstvo, ja ovde branim biblijsku nauku. Okej, evo po biblijskoj nauci. Ajde. Dakle, ajde. Hrišćanstvo ima svemogućeg tvorca, komunizam ima naučni socijalizam. Hrišćanstvo ima Bibliju, komunizam ima komunistički manifest. Hrišćanstvo ima proroke, komunizam ima Marksa i Engelsa. Hrišćanstvo ima konfesije različite, komunizam ima stalinizam, maoizam, titoizam i ostale dobro, varijante. Dobro. Hrišćanstvo ima mučenike, komunizam isto ima svoje stradalnike. Dobro. Hrišćanstvo ima apostole, komunizam ima narodne heroje. Hrišćanstvo ima jeretike, komunizam ima frakcionaše. Tako je. Hrišćanstvo ima raj, komunizam ima srećnu, svetliju budućnost. Hrišćanstvo ima strašni sud, komunizam ima revoluciju. Hrišćanstvo ima krst na grobovima, komunizam ima petokrake na grobovima. Veoma je velika sličnost između ove dva, a znate zašto? Da kažem, politička koncepta. A znate zašto? Zato što su ljudi možda komunizam zamenili za hrišćanstvo. Pa šta je komunizam? Komunizam je varijanta satanizma. Sotona stalno kopira. Ili moderna verzija hrišćanstva. Znači, komunizam je satanska verzija biblijskog koncepta. Znači, kad pogledate istoriju, Sotona je uvek pokušavao da kopira biblijski koncept. Evo, pogledajte od Vavilona. Kada se Miramida glumi da je ona bezrešno začela Tamuza. Je li postojalo proročanstvo da će doći Mesija koji će doći od žene koja je devojka, koja je devica? I oni stalno falsifikuje Sotona. I Sotona, nasuprot biblijskom konceptu, nudi neke verzije satanizma kroz komunizam, feudalizam, ovo, ono, demokratija. Demokratija je najviši oblik satanizma. To je suptilni satanizam, gde se na fin način svi oblici nemorala promovišu i primenjuje se zakon sile. Pravo ne postoji, postoji samo zakon sila. Pa videli smo koliko je moralna vaša verzija hrišćanstva i videli smo da je ogoljena sila u toj teokratiji. Šta dakle, za svaki mali greh... Koji mali greh? Mali greh, silovanje je mali greh. Mali greh, otmica čoveka. A mali greh je opsovati oca, na primer, svesno opsovati ili nesvesno. Opsovati oca. Opsovati oca je mali greh. I treba izgubiti glavu zbog toga. Za opsovati oca. Ili opsovati majku. Majku da opsuješ. Gineš na... Ovako gineš. To je suludo? Toliko o sili. To svako ko je normalan će reći, tako je. Tako je. Svako ko je normalan, onaj ko ima neki problem u glavi će reći da ti opsuješ majku ili oca. Ono ko te rodio, preko koga ti je Bog dao život, da ga ti opsuješ. Ako ti se ne sviđa, bato, skloni se. A da ubiješ? Psovanje oca i majke je promocija smrti. Onaj ko promoviše smrt, najviši oblik stvaranja i najveći umetnici i najveći stvaraoci su roditelji. Zašto ovaj svet propada? Zato što nemamo roditelje. Da ti najvećeg stvaraoca psuješ, šta je sledeći korak nakon psovanja? To je ono što danas imate da deca ubijaju roditelje. Da ti roditelja izbacuješ iz kuće. Ti o roditelja moraš da poštuješ, zato tamo zapovest kaže da je poštuj oca i majku da bi ti se produžili dalje na zemlji. Šta znači poštuj oca i majku? Znači, treba o njima da brineš kad ostare, to se odnosi na sinove. Ćerke se udaju pa su brinu o sekru i sekrivi. Znači, ko smatra, evo, kamera snima, ko smatra da je destrukcija, sileđistvo, da se likvidira onaj koji psuje oca i majku? Evo, ja sam onda najveći ludak. Šta je Dušan uradio sa svojim ocem?
Gledajte, u Bibliji imate zapovest, gde kaže, ako bi došla tvoj brat ili sestra, ili majka, ili tvoja žena koja ti je mila kao duša tvoja, i kaže, hajde da idemo da služimo drugim bogovima. Koji su to drugi bogovi? To su demoni koji te navlače na smrt, drogu, kurvarstvo, prostituciju itd. itd. Ako bi ti neko došao i rekao, ajde da promovišemo taj koncept, kaže, neka ne žali oko tvoje, prvi digni ruku na njega i likvidiraj ga. Znači, ko promoviše smrt u tvojoj porodici? Tvoj sin ide tamo da ubije, da prode drogu. Ti trebaš s njim da se obračunaš, prijatelju, a ne da dolazim ja, kao Šćepan Mali, kao vladar države, da ja zavodim red u tvojoj porodici. Kako to veze ima s Dušanom? Ja ne govorim sad, ja govorim generalno. Šta je Dušan uradio sa svojim ocem? To će Bog da sudi. Ja govorim šta je biblijski koncept. A ja govorim o tome šta je vama moralna tačka osnovica. Moralna tačka je Sveto pismo, Isus Hristos, stvoritelj univerzuma. Kraj priče. A što je Bog dozvolio da Dušan napravi toliko carstva, da bude takav moćnik, da promoviš, dakle, da napravi svoj Dušanov zakonik, a on ne samo da je opsovao oca, nego ga je... Šta mu je uradio? Pa zato mu je propala država. Dok je Dušan bio ozbiljan. I dok je imao taj dobar zakon. A znate kad ga je ubio? Gledajte. On je ubio pre nego što je postao car. Gledajte. Kad je on počeo da propada? Nije on počeo da propada tad kad je umro. On je počeo da propada kada nije poštovao svog oca, kada je pogrešio ovo, kada je ovo, kad se ženio s onom polupanom blejačicom koja mu je rodila kilavog sina, tad je on pogrešio. Znači, vi kad počnete da pušite, ne dobijete vi odmah rak pluća. Nego treba malo dođe vreme da vi duvanite, da kadite sotoni. I onda, kaže, odjednom dobio rak pluća. Pa nije ba to odjednom, on puši 20 godina. On je napisao taj zakonik posle ubistva oca. On je napisao zakonik takav kako ste. Ja ne branim Dušana. Bog radi preko ljudi koji ima na terenu. Bog radi i preko one magarice koja progovori. Bog radi preko Navuhodonosora, kad Jevreji neće da slušaju... Tu ne nađe nekog moralnog čoveka, nego od soubicu. Nije imao boljeg. U tom trenutku nije imao boljeg. U tom trenutku je taj bio najbolji. Pa pogledajte u Bibliji koliko imate takih primjera. Pogledajte Avrama. On je apropo ubio čoveka koga mi smatramo svetim, Stefana Dečanskog. Gledajte, mi možemo sada da se bavimo svakim od tih ličnosti. Ja puštam da se Bog time bave. Ja kažem, ljudi, držite se Svetog pisma. Kod cara Dušana je bilo dobro to, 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 to i to, ali ono što je bilo, zašto je njegovo carstvo propalo? Zato što je radio loše to, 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 to i to. Ovo što vi pričate, ja sve aminujem to što vi kažete. Zato mu je država i propala. Ne da se ubije, nego prorok koji nagovara da se služi drugim bogovima da se ubije. Tako. A brat, sin, ćerka, žena ili prijatelj da se kamenuje. Tako je. Znači, imaš ženu koja je veštica. Ako kakav grad služi drugim bogovima... Tako je. Šta ćemo s njima? Pobij mačem sve koji žive u gradu, zatri i njega i stoku. Evo, vi dođete u Las Vegas. Ne u Las Vegas. Evo u Srbiji. Vi dođete u Istanbul. Evo, vi dođete... Ne, stajte malo. U Istanbulu se ne poštuju lažni bogovi. Ne. Tamo su ljudi monoteisti i imate mnogo više morala nego u bilo kojoj hrišćanskoj državi, skoro. Ali evo najveći vam primjer. Je li naš Bog Allah, pa ili ga samo oni tako drugačije zovu? Naš Bog je, hebrejski i arapski su bliski jezici. Biblijski Bog je, ima više imena. Jedno od njegovih imena je Eloah. A oko njih je Allah. Dođemo u Bombaj. Gledajte ovako. Dođemo u Indiju. Ne, dođemo mi u Srbiju. Obnovimo i Dušanovo carstvo. Čuli smo da ima vlaška magija tamo na istoku Srbije. To je netradicionalna vera. Ne. To je prizivanje demona s aspekta nauke. S aspekta nauke koja se zove Sveto pismo i Biblija, to se zove nauka. A to što oni rade se zove prizivanje demona i sotone i širenje smrti. Pazite, najteža bolest nije rak i dijabetes. Najteža bolest je kad čovjek poludi. A svi koji su poludili, to su demonizovani ljudi. A šta ćete da radite sa južnoameričkim plemenima koji dalje veruju u neka svoja božanstva? Oni nisu deo Dušanovog carstva. Jedno, ako prošimo Dušanovog carstva tamo... Što da ne? To bismo bili skromni. Idemo na pet kontinenta. Gledajte, ako Bog odluči da širi Dušanovo carstvo ili teokratiju na Južnu Ameriku... Ovo ne važi za Dušanovo carstvo. Ovo piše u Svetom pismu. Znate za koga to važi? Ovo važi za sve. Ne, to važi za Izrael. A samo za Izrael? To važi za Izrael. Što mi pominjate? Ja nisam Izraelista, odnosno nisam Izraelit. Vi budite šta hoćete. A niste ni vi. Ja jesam. Vi ste Srbin. Ja sam. A vi ste Izraelit. Ja sam Izraelit. Dobro. Pred Bogom postoje oni koji su na strani Boga i oni koji su protiv njega. Ja sam na strani Boga, možda me zovete Izraelit, možda me zovete Srbin, možda me zovete Jevrin, možda kako hoće, to su sve isti, to su sinonimi. Mene samo zovete Srbinom Aleksandrom Bičićem. Znate šta znači Srbin? Srbin znači od Sema, od Nojevog sina koji je bio patrijar. Znači, postoje dve grupe ljudi na planeti Zemlji, ja tako delim, ja jesam Srbin, ali ja kad pričam s jednim
Hrvatom ili Albancem ili... Ja objašnjam šta znači Srbin. Onaj koji je na strani Boga. Sim, Ham i Jafet. Tako je. E sad, mi smo potomci Sima, koga su u Indiji zvali Sarm. I od njega su nastali Sarmi ili Sarbi. Znači, mi smo potomci tog čuvenog patrijarha koji je baštinio te vrednosti koji su zapisani u Svetom pismu. I znači, ti zakoni su dati, i to piše u Bibliji, kaže, vama sam zabranio da se klanjate suncu, mesecu i zvezdama, ali ovim okolnim narodima, njima nisam zabranio. Zašto? Jer oni nemaju svetlost koju imaju Izraelci, koje je Bog izveo iz egipatskog ropstva, koji su videli ta čuda. Isus kaže, kome više dato, od njega će se više tražiti. Bog kaže za Izraelce, vi pošto ste videli sva ta čula, ja sam s vama direktno komunicirao na planini Horiv, koji se nalazi u Saudijskoj Arabiji, a ne u Egiptu, vi ćete mi biti carsko sveštenstvo. Vi ćete biti primer drugim ljudima kao primer. I za vas važe ovi zakoni. Nikog tebe ne bije po ušima da živiš u državi Izraeli, da budeš carski sveštenik. Izvoli batu, idi tamo u Moav, Edom, pa radi šta god hoćeš u Vavilon dok ne dođem tamo da te spavim. Petroviću, mi smo hrišćani. Mi verujemo u ovaj novi zavet, u Isusa Hrista koji je rekao ne ubi. Gledajte. Koji je rekao okreni drugi obraz neprijatelju svom. Niste vi to razumeli. Zato što niste čitali... Protumačite mi, molim vas. Zato što niste čitali prvi deo Biblije. Mora da se gleda kontekst. Bog kaže, taj Isus Hristos je stvorio ovaj svet. Taj isti Isus Hristos je pričao sa Mojsijem. Čitajte u knjizi Otkrivenja tog Isusa Hrista, koji je opisan kao čovek koji je crven u haljinama koje su krvave do kolena. Kaže, jel će da izgazi neznabošca? Pa što ne izgazi kad je došao? Dolazi, sad će. Ne, ali nije on došao. Nije on došao, on će doći po drugi put. Ma, kod nas Srba možda i glasao, jer oni koji tek treba da dođu, možda i glasaju. Isus dolazi da spase ono što je izgubljeno. I on dolazi među razbojnike. Mi smo izabrani narod, mi ovo. Stani malo. Treba da dižemo ustanak protiv Rimljana, treba, to je ovo isto danas, treba na ulice da rušimo Vučića, treba ovo, ista priča. A šta kaže Isus njima? Alo, zašto sam ja doveo Rimljane? Zašto je okupacija? Zašto Srbi ste vi pod okupacijom NATO pakta i Evropske unije? Zašto? Zato što ste odbacili Boga. I Isus kaže Jevrejima. Znači, kad prolazi Rimljanin, moraš da ga ispoštuješ. I ovamo drži Boži zakon, čuvaj mir, jer Jerusalim znači grad mira, čuvaj mir, imaš autonomiju u okviru Rimskog carstva i dovodi se u red. I lako ću ja da obnovim teokratiju ko vreme Mojsija. Znači, ako prolazi Rimljanin, kao kad si u zatvoru, prijatelju, ti si krao, ubijao, ono došao u zatvor, prolazi tamo policijski komandir, fljus šljagu. I Rimljana više nema. Znači, ako te Rimljani udari po jednom obrazu, okrenimo drugi bato, ti si pod okupacijom, da se dovodiš u red, nisi teo Boga da slušaš. To je koncept i kontekst koji Isus govori. A ne da Isus kaže, ti sedi ovde, pa kad te napadnu nacisti i komunisti, ti sedi skrštenih rukom, nek ti on ubija familiju. Po vašem shvatanju, stari zavet je priručnik za teokratiju, a novi zavet je priručnik za okupaciju. Ne postoji stari i novi zavet, postoji jedna ista Biblija. Dobro, Mojsijeva knjiga, odnosno... Isus isto kaže, ja nisam došao da ukinem zakon, nego da ga ispunim. Držite se Mojsija i proroke. Isus stalno citira Mojsija i proroke. Mojsija, to je isti Bog. Samo Isus dolazi da spase. On kaže, morate da se pokajete ako hoćete da vas ja spasim. Ja ne mogu da spasim. Znači, nisu to dve razdvojne knjige kao što su pričali antisemiti u drugom veku. Ja mislim da je Isus Hrist govorio o duhovnom spasenju i slobodi. Pa to se isto govori i u prvom delu Biblije. Zanemarivao ovo zemaljsku i fizičku neslobodu. Nije tačno. Gde je on to A nije dizao narod na pobunu. Pa naravno da nije... duhovno spasenje. Pa ni u prvom delu Biblije on nije pozivao na pobune. On je pozivao na pobune protiv greha. U prvom delu piše, ako kakav grad služi drugim bogovima, pobij mače. Znači, imate državu Izrael, koju sam vam ja dao da tu živite, i u državi Izrael ima tamo neki grad gde se primenjuje vlaška magija, imaju veštice, prizivaju đavole, ovo ono. Ako se čuje da u tom gradu se ljudi bave vrađbinama, astrologijom, akupunkturom, akupresurom, jogom, meditacijom... Prirodnom medicinom. Ne, prirodnom medicinom. Prirodna medicina je data u Bibliji. Prirodna medicina je higijena i preventiva. Bave se alternativnom medicinom, znači joga, meditacija, čakre, kundalini joga i tako dalje. Gledaju pasulj, astrologija i blejanje. Dobro. Ako čujete da tamo se bave ljudi vrađbinama... Pobij mače. Da se to počisti, kraj priče. I zašto? Jer oni izazivaju najtežu bolest, a to je ludilo. Pogledajte, dođete u Lazu Lazarević. To su sve ljudi koji su demonizovani, koji su živjeli nemoralno i poludeli su. A najbolji način da čovjek poludi, to je da dođe kod vračare i onda ona bla bla bla, priziva mu demone
i njemu trenutno bude bolje, demon deluje na njega da bude osjeti kao malo boljitak, ko svaka droga. Trenutno mu deluje bolje, posle crna pogibije. To je kontekst. A vi sad možete izvan konteksta da to tumačite ovako i onako. Ja vam kažem kako je biblijski. Nema stari zavet, novi zavet. To su izmislili antisemiti. Postoji prvi deo Biblije, pre Mesije, i drugi deo Biblije, posle Mesije. Vi imate krvoproliće, obračun sa grehom. Za ljude koji su dugo, dugo upozoravani, nemoj to. Bog je milostiv, nemoj to. Zato kad Mojsije kaže, kad pita Boga, Bože, ko si ti? A on kaže, ja sam Bog milosti i žalosti, spor na gnev i obilan milosrđem. Bog čeka, moli, preklinje, ljudi neće. Neće, odbacuju Boga, pljuju, siluju. I onda Bog dolazi, Isus Hristos, sa mačem oštrim sa obe strane. Da kida, sataniste, kaže, ima da izgazi neznabošce. To je samo najava. To je najava, to će da bude uskoro, kad Bog bude došao da prži. I onda će, pazite, Isus Hristos jeste jagnje Božije. Ali Isus je u Bibliji opisan kao lav iz plemena Judina. Kad on bude došao da kida, sataniste. Ko veruje u ovo, neka veruje. Ne treba niko da veruje, imamo istorijske dokaze, naučne dokaze, ne treba nikad ništa da se veruje, za sve imamo dokaze. Ja nisam vernik. Ja se bavim naukom, logikom. Nauka je primjena logika. Nauka postoji i da bi mogla da se... Nauka ima sposobnost predikcije. Dakle, nauka ima sposobnost predviđanja. Predikcije. Kad vidite kako ljudi žive, puše, pije, drogiraju se, ko vidite da će da izginu COVID u Evropskoj uniji. Raspad sistema. Kad je bila nemoralnija, kad je bila nemoralniji svet, ajde kažem u toku Drugog svjetskog rata, kada je bilo krvi do kolena, kada se nije znao ko koga kolje, kada je komunizam bio na jednoj strani, fašizam na drugoj strani. Dobro. Pa gde beše taj Isus Hrist da dođe pa da nas spase? Pa gledajte, Bog ljude poziva. Živite kao braća, nemojte da se ubijate. I ovde dođe đavo i kaže, e, vidi, vi ste partizanovci, a vi ste zvezdaši. Treba da se koljete između sebe. Evo ko je moj rođak. Kaže on moje majci. Kaže, tetka, znaš ti kaže kako ja mrzim moje zvezdaše? Kad bi mogo sebi ih pobio. Ja moj blizak rođak. Znači, pazite, vi imate isti narod. I đavo ih, i Bog kaže, alo, pa vi ste isti narod, buzdovani. Pa koji ste vi Srbi, bre, vi nosite komunističku petokraku, a vi isto nosite, vi se zovite po najvećim ubicama, partizanima, vi nosite crvena zvezda. I njima mozak u alfa režimu. I pripadnici istog naroda, sve patriote, ubijaju se između sebe. On će sutra da ide u Šabac, da ceo dan i noć, da ne ide, da ne pije. Šta smo radili u jesen 44. Šta je bilo 45. Posledica. Koliko zločina, koliko komunističkih zločina, koliko je brat brata ubijao? Zašto? Zato što se nisu poštovali zakoni pre toga. Dobro. I vi smatrate da svet treba da bude još nemoralniji, treba da bude još gore da bi ovaj od gore se smilovao i došao. Gledajte, bol i patnja su mehanizam da se čovek sačuva od samouništenja. Čovek bi lupao glavu u zid dok ne bi pao mrtav. Ali Bog stavi bol, dođu komunisti, crni vrani, prave Rusve u državi i kilavi Aleksandar Karađorđević, mesto da ih počisti, da ih zbriše, brate. Tako isto Aleksandar Vučić. Da zbriše ove dosmalije, da ih nema. Ne može, on ne može da ih zbriše isto kao što ne može da zbriše Ramuša Haradina i ovo ili imaju međunarodnu zaštitu. Ne može protiv. Ne može protiv celog sveta. Protiv ne ali, protiv Aleksandar, celog sveta, protiv ali, istine ne može. Ali koja bre istina bre? I ovo mesto da zbriše komuniste, isto kao Slobodan Milošić, da je zbriso Đinđića i Bulumentu, brate. Oni njega posle, isto tako Aleksandar Karađorđević, ne zbrišeš bandu, oni tebi dođu u glave. I dođe do rata, i lepo ste ko je kriv? Lepo ste poručili Aleksandru Vučiću šta ga čeka. Ne može se protiv istorijske ideje, bilo da ste Karađorđević, bilo da ste komunista, bilo da ste Aleksandar Vučić, protiv istine i protiv ideje kad joj dođe vreme, nemate sile koja će zaustaviti. U Bibliji piše, vladar svoj presto utvrđuje pravdom. Aleksandar Vučić ima dovoljno iskustva. Je li Aleksandar Karađorđević pravdom utvrdio svoj presto? Ne. Ne. Tako je i prošao. Slobodan Milošević pravdom utvrdio svoj presto. Ne, nije se obračunao sa razbojnicima. Je li Aleksandar Vučić pravdom utvrdio svoj presto? Jeste. Jeste. Aleksandar Vučić nijednog patriotu ne proganja. Šta ne može... da zapitamo šta je to patriot? Pa neko ko drugačije misli. Za vreme Dosmanlija niste smeli drugačije da mislite. Ko kaže to? Evo ja kažem. Mene su izbacili se, čim su došli na vlast, izbacili su me s fakulteta, zato što sam na televiziji drugačije mislio, za vreme iznesao svoj stav. Hapsili su me zato što sam se zezo na račun, zato što sam glumio reportera. Znači, hapsili su me zato što sam bio novinar, ja sam vodio portal Vesti 0. Ja kažem šta sad rade sa političkim protivnicima. Bolje da vam ne govorim. Šta rade s političkom? Bolje da vam ne govorim. Koji je politički protivnik likvidiran? Recite mi jednog. Oliver Ivanović. Ko je ubio Olivera Ivanovića? Ajmo da vidimo koga je ubio. Ajde da vidimo ko je ubio. A Vučić reče da zna. Ajde da vidimo.
Ajde da vidimo koga. Ajde da vidimo. Ne sme Vučić da kaže. Ne sme Vučić da kaže. Hrabar čovek, samo ajde. Tako. Ne, nego je diplomata. A diplomata, evo, ne, ja nego je licemer. Nije tačno, evo sad ću da vam kažem. A, Oliver Ivanović je moj rođak iz mog plemena, iz Kuča, od Bratunožića. Pa? Znači, po prirodi stvari, ja bi trebao da branim Olivera Ivanovića, jer mi je rođak. Znači, Ivan po kome on Ivanović i Petar po kome sam ja Petrović su rođena braća koji su žili početkom 18. veka. Pazite. Danas se raspisuju beogradski izbori. Sutra biva ubijen Oliver Ivanović. Pitanje za vas. Da li su ta dva događaja povezana? Nisu. Nisu? Nisu. Pazite ovo. U Sarajevu za vreme rata ide automobil sa automatskom puškom puca na prolaznike. Optužuju se Srbi. Znamo koji za toga stoje, ali Izetbegović. Kome će se napraviti politička šteta ubistvom Olivera Ivanovića? Napravit će se politička šteta Aleksandru Vučiću, zato što je on bio protivnik Aleksandra Vučića. Pogledajte, da se vratimo samo korak nazad. To je ista matrica koju naši neprijatelji rade decenijama. Gledajte, hapse Olivera Ivanovića. To isto koga su hapsili Nelsona Mandelu. Zašto njega hapse, kak je on zločin čovek, ne bi mrava zgazio? Da napravi od njega heroja, kao i Nelsona Mandelu. Drže ga u zatvoru, od njega prave mučenika. Pred izbore na Kosovu, puste ga na slobodu. Puko je, mislim, ono, ništa nije sve od glasova. I onda kad su videli da ne mogu da ga iskoriste politički, jer ih je Vučić dole sve razvalio, znači dobio ogromnu većinu. Naravno. Onda... Silom, novcem i ostalom. Ako je silom, jeste. Narod na Kosovu se boji, oni naravno su veliki slobić. Naravno da se boji. Narod, pa narod na Kosovu najveći junaci, oni pa, se ničega ne boje. Bre. Pitajte Momu Trajkovića, pitajte Radu Trajkovića, pitajte samog Olivera Ivanovića šta je govorio pre ubistva. To, da li se ljudi plaše ili se ne plaše? To je njegova politička kampanja, a ove prethodno što ste navali, to oni su Srbi isto kao što je Đinđić bio Srbin. Pa, naravno da ja njih ne računam u Srbi. A, pa niste računali ni Olivera Ivanovića? Vidite. Dok je bio živ. On je bio, nije on bio štetočina kao što su ovi koje ste vi nazvali, ali je bio, ni voda ni vino. I sad pazite ovo. Pazite ovo. Da Aleksandar Vučić ili vlast stoji iza ubistva Olivera Ivanovića. To ja nisam rekao. Gledajte, ja samo kažem. Znači, postoji opcija. Zašto bi ubili Olivera Ivanovića? Nisu ubili Olivera Ivanovića zato što je nekome dugovao 100 evra. Ubili su ga iz političkih razloga, to je evidentno. Ko? Ko? Onaj koji će sa ubistvom Olivera Ivanovića nekome da napravi štetu. A kome će da napravi štetu? Pa kome može da napravi štetu? Neće da napravi Miroljubu Petrović nego Aleksandru Vučiću. Pa kakva mu je štetu napravio kad je ovo oduveo beogradske izbore? Kakvu mu je štetu napravio? Pa hteo je da mu napravi štetu, samo što je Vučić ima kefalo. Da, ne, pa naravno, Vučić ima kefalo, odmah otišao na Kosovo, došao tamo, naravno, izjavio saučešće i objasnio da on s tim ne veze. Gledajte. Naravno. Gledajte. A, to ga nije zaštitio, gledajte, kad toliko brine o njemu, vidio, nego ga je napao... Ne može njega Bog da zaštiti. Kao izdajnik, ga je napao pa preko pinka. Izdajnik, naravno da je izdajnik. Bio je izdajnik. Pa bio je izdajnik. Okay. I do zadnjeg dana je bio izdajnik. Okej. Okay. Okay. I bio zato je u aleji velikana ovaj, to ćemo sahranjen. Kad obnovimo, to je iz političkih razloga tamo stavljeno. Kad obnovimo dušno carstvo, mnogi iz te aleje će da se mi... Ni mrtvim ljudima ne date mira. Ma koji nisu mrtvi? Oni su mrtvi pre nego što su umrli. Ali gledajte ovo. Strane obavještajne službe, preko satelita, mogu da vide boju oči u vas i mene. Oni navodno nisu mogli da vide u sred bela dana ko je ubio Olivera Ivanovića, gde je otišao s kolima, gde je pobegao. Pa oni da hoće, strane obaveštajne službe. Pa vi shvatate da je ceo svet protiv nas. I 300 miliona Kineza koji kopaju kanale. Da. Znači, da oni hoće da saznaju, da objave ko je ubio Olivera Ivanovića. Oni bi objavili. Ali oni su ubili Olivera Ivanovića da bi napravili štetu Aleksandru Vučiću. I Aleksandar Vučić neće kao dosmanlije da klekne na kolena i kao Zoran Zaev i kao Milo Đukanović i kao ostali idemo u Evropsku uniju, NATO pakt. Ne, on će stojeći ući tamo. To ćemo da vidimo. Ajmo da vidimo. Ko što ste to ćemo da vidimo. To ćemo da vidimo. To ćemo da vidimo da će on doći. Ja ne pričam šta će da bude sutra. Ja pričam šta je do sad uradio Aleksandar Vučić. Šta će sutra biti, videćemo. Ali na osnovu ovoga što je do sad uradio, skidam kapu. Dok je kapa skinuta, a moja još uvek na glavi, idemo na reklame i brzo se vraćamo u studio. Bez ustručavanja. Miroljub Petrović, gost emisije Bez ustručavanja. Nastavljamo rafale po Aleksandru Vučiću. Izvolite. Zašto ste apologeta Aleksandra Vučića? Ja sam apologeta ili branilac svih onih koji nešto korisno rade. Zato što sam bio apologeta, odnosno branilac, tokom istorije. Zato sam bio proganjan. U osnovnoj školi nisam bio vukovac, iako sam imao sve petice, zato što sam imao četvorku iz vladanja. Moja razni starešina nastavnica fizike Olivera Trandafilović nije mogla da mi da četvorku iz fizike, jer sam sve znao, ali mi je dala četvorku iz vladanja. I onda nisam bio vukovac.
Nisu hteli ni da me primi u članstvo Saveza komunista, iako me to nije ni interesovalo, zato što sam bio problematičan. Zabranili su mi da, da branim magistarsku tezu, izbacili mi se sa Beogradskog univerziteta. Hapsili su me za vreme to Osmanlija, ja sam se zezo s Raških... Ja branim dobre stvari koje radi Aleksandar Vučić i Muftija Zukorlić i mnogi pametni ljudi. Ja ljude ne delim po tome da li su u nekoj stranci ili nisu. Branim Mišu Vacića zato što radi pametne stvari, zato što je jedina ozbiljna opozicija, koristi vlast da, da ostvari svoje, svoje ciljeva, a ne da se on konfrontira sa vlast. Kako je to opozicija? Pa to je prava opozicija. Ne, to, to je opozicija isto ko Emir Kusturica. Kad su pitali Emira Kusturicu, pa kaže, gospodine Kusturica, vi ste dobri sa svim vlastima. Ali on nije političar. Pa kaže, kakve bi ja imao koristi da, da se s nekim kačim. Znači, poštuješ vlast, prijatelju. Miša Vacić poštuje vlast Emir isto ko što ja vlast. Emir Kusturica je institucija, ovo su politikanti. A, Emir Kusturica je institucija što se tiče patriotizma, što se tiče kinematografije, on je tu minus. Ne nula, nego minus. To što je on dobio one goveđe nagrade, to ne vredi ništa. Dobro. Da je onda pisao da je on, pravio dobre filme, ne bi dobio ni jednu nagradu. Si njegove filmovi su smeće. On je dobar patriota. Što se tiče filmova, ja ne kažem da, da je on loš režiser. On je dobar režiser, ali do sad nije snimio ni jedan dobar film. Znači... A kako je dobar režiser, nije snimio ni jedan film? Pa dobar režiser, snimaš glupe filmove. Znači, zato ćemo te finansiramo, jesi dobar režiser i snimaš glupe filmove, da se narod zaglupljuje. Evo ti bato pare. Ali dobar režiser, to isto kao ko Mengele. Doktor Mengele je bio odličan stručnjak. Ali je tu nauku zloupotrebljavao za, za loše stvari. Znači, ja... Otac sa službenom putu vam je loš film. Otac sa službenom putu? Da. Loš film. Pa to nije loš film, to je đubre film. Kurvarstvo, seks, perverzije... To je slika tog društva. Pa šta su trebali da vam prikažu? Da prikaži nešto lepo, prijatelju, pokaži nešto moralno. Pored toliko moralnih i pametnih stvari u državi, ti prikazuješ vatačinu, seks tamo, razbojnike, motore, neke dijabolike. Pa to, to je slika tog društva. Pa to smo gledali pa, za vreme... Gledajte Nevena ko hoćete neku ružičastu sliku. Pa ceo svih 50 godina komunizma smo to gledali, gledamo svaki dan komunizam i ti nam spraviš filmove o komunističkim perverzijama. Alo! Pa daj snimi nešto pametno. O životu jednog disidenta. To se do tada nije komunistički snimilo. Komunistički disident koji menja kurve i ovoma. Dajte, nemojte da zavrkamo. Snimi vato film o Skenderbegu. Ma hoćete u Svetom pismu da vam navedem ko je sve menjao žene? Ma ne... I ko je s kojom ženom bio? Pa ne treba mi da sledimo ljude koji se opisuju u Svetom pismu. Mi treba da sledimo Božje zakone. Bog u Bibliji opisuje kako su se ljudi ponašali i kako je on to sankcionisao da bismo mi imali... Vratimo se na ovu korisnu opoziciju, takozvanu opoziciju. Tako je, dobro. Oni su samo po jednom opozicija, s time što nemaju političku snagu da bi bili u parlamentu ili da bi bili u vladi. Inače, ovako su... Tek su se formirali. Vidjet ćemo da li neće biti u parlamentu. To je najmlađa politička stranka. Ja mislim da još nisu ni registrovani kao stranka. Srpska desnica, ja sam ih naveo kao primjer. Ta ima pokrete od 1389, pa moje pokrete, preko naši, pa sad preko... Sad je ujedinio, po starom srpskom zakonu, sloga Srbina Spaša, sad je ujedinio patriotske organizacije, koliko znam, 15 ili više. Ja sam naveo primjer. Znači, ja podržam svakog onog, bez obzira na veru i naciju, koji radi pametne stvari. Evo ovde blizu Zrenjina ima jedno selo, zaboravio se kako se zove, ima neki Ištvan Nađ, koji je imao 17 dece, čovjek Mađar, skidam kapu, svaka čas, prijatelju, sva deca vaspitana, pobožna, otvorili firme, zaposlili jedni druge, rade kao... Ja nemam nikakav problem što je on Mađar. Ja nemam problem što je Muftija Zukorlić musliman. Ja nemam problem što je ovaj Albanac, što je ovaj se izjašnjava kao Hrvat. Ja ljude delim na one koji rade nešto korisno i one koji ne rade ništa korisno. One koji radi korisno, oni su minorna manjina, njih podržavam. Kao što podržavam i Vučića, i Zukorlića, i Mišu Vacića, i mnoge druge. Evo, podržavam je vas što ste pristojan voditelj. Bez obzira što se ne slažemo, ne vređate, niste ko oni razbojnici sa N1. Razumete? Podržavate Anu Brnabić. Ne, ja se s njom ne bavim. Ja kad govorim o vlasti, ja govorim o Aleksandru Vučiću koji je odgovoran za sve. Znači, Ana Brnabić je tu neko ko je odrađuje neki posao za koji je postavljena. A šta je Aleksandar Vučić pa je on odgovoran za sve, institucionalno? On je vladar države koji je preuzeo odgovornost. Vi možete ga zove... imamo reč vladar. Pa vi ga zovete kako hoćete. Ja ga zovem predsednik. Vi ga zovite predsednik, postoje nekad, dok je predsednik bio Tomislav Nikolić. Da. A Vučić je premijer. Ko je bio vladar? I onda je vladar bio Vučić. Da. I sad kad je predsednik, isto je vladar. Znači, zna se ko je najveća institucija i ko ima najveću odgovornost? Ne, zna se ko je najveći... Najveći šta? Najveći politički autoritet.
koji prevazilazi sve institucije. Možda bude PPV, možda bude premijer, može da bude predsjednik. Sutra može da bude član foruma penzionera Demokratske stranke. Može da bude šta hoće. Vladaće Srbijom. Vidite. Vladaće Srbijom. A vi to podržavate. Vladaće Srbijom onaj koga Bog postavi. I Aleksandar Vučić ne polaže račune meni, nego polaže račune onome koji ga je postavio. A koga je postavio? Bog. Bog. I to u Bibliji piše. Čiji Bog? Moj ga Bog sigurno nije postavio. Vaš Bog, vidim da nije Bog Biblije. U Bibliji piše da Bog postavlja svaku vlast i da nema vlasti koje nisu postavljene od Boga. A što su vlasti od Boga su postavljene, tako da svaki koji se suprotstavlja vlasti, suprotstavlja se naredbi Božjoj. Tako piše u Bibliji. Tako je isto, to poručujete svim onim disidentima od 45. do 80. ili 90. godine koji su bili protiv komunističke vlasti, da su bili protiv Boga. Jel je Bog doveo Josipa Broza i nije ga skinuo s vlasti, nego je ovaj umro ko vlada. Tako je. Znači, Bog je doveo komunistu, razbojnika, teroristu. Razbojnika. Josip Broz, najgori razbojnik. Mm-hmm. Zašto ga je doveo? Zato što vi Srbi niste hteli da slušate Boga. Šta sad treba da radite? Fino, polako, pamet u glavu, jačajte porodice, radite mudro, diplomatija. Moj čukunđa dvojio da drekale. Je postao najpoznatiji u mom bratstvu i plemenu. Ne zato što je bio veliki ratnik, nego zato što je bio veliki diplomata. I on je kao diplomata uradio više. Pa gde ćete većeg diplomata od Josipa Broza? Josip Broz je bio klasičan pijun. I Aleksandar Vučić se danas poziva na njega. Da je istok, zapad, na istoj razdaljini od Srbije, da je nesvrstan, da je sa svima u prijateljskim odnosima i tako dalje. Vi kada ste vladar u demokratiji, vi morate da budete glumac. Jer mora narod da glasa za vas. Neće Vučić da priča ono što misli. On mora da priča ono, razumete? Tako, mora ovaj narod da se laže. Gledajte, narodu, vi morate da pričate. Vi ne možete narodu da pričate, to je psihologija i pedagogija. Ne možete vi narodu da pričate istinu šta on tamo priča i kakvi su pritisci. To bi bilo šokanto za narod. Ali on to lepo upakuje. Ono da se vamo, narod ne bi stresirao od istine. Ono vamo bori se koliko može. Mm-hmm. Za šta? Da spasi Srbiju. Da spasi Srbiju. Opet apokaliptična predstava sveta. Šta? Od čega da je spasi? Od čega da je spasi? Da spasi Srbiju od satanista. Jer gledajte, neće satanisti nas da unište i da nas pobede tako što će nas pobiju. Nas će satanisti da unište i da nas pobede tako što ćemo mi da postanemo satanisti. Aleksandar Vučić može isto ko Zoran Zajev. I Milo Đukanović. Idemo mi u Evropsku uniju. I postaneš isto beda i šljam ko si ostao. Ali Srbija ne ide u Evropsku uniju. Srbija ide u Evropsku uniju. Da. Pa naravno da ne ide. Znači, Aleksandar Vučić laže, ne samo ovaj narod, nego i ceo Zapad, kada kaže da je strateško opredeljenje Srbije ulazak u Evropsku uniju. Pa samo vi, nacionalisti, znate istinu i znate pravo lice Aleksandra Vučića da on spašava Srbiju i da Srbija sigurno neće ući u Evropsku uniju. Vidite, ja sam izdao svoje mišljenje. Na osnovu ovo što sam do sada ja zaključio. Ne može Srbija da ide u Evropsku uniju kad Vučić dozvoljava da u Srbiji svi imaju pravo da kažu šta misle. U Evropskoj uniji to ne može. Ako hoćete da vidite kakva je Evropska unija i kakav je Zapad, dovedite nekog čoveka iz sa Zapada, iz Evropske unije, koji je nešto rekao istinito o Srebrenici. Odmah ga hapse u zatvor, proganjanje i tako dalje. U Srbiji vi možete da pričate da je NATO pakt humanitarna organizacija, možete da pričate da je Hašim Tači dobrovoljni davalac krvi za Srbe, možete da pričate i za i Josipa Broza. Čekajte. Znači, i niko vas ne dira. Jel znate koliko je taj isti Aleksandar Vučić, koji je negirao Srebrenicu, koji je propagirao Veliku Srbiju, koji je režim nazivao dosmanlijske vlasti, koji nas je nazivao izdenicima i tako dalje. Znate li koliko puta je on od 2000. do 2012. godine gostovao na nacionalnoj televiziji? Dobro. Znate li koliko je promocija imao u svim gradovima Srbije? I? Bez problema, dobro. Bez hapšenja, bez ičega. Dobro. Zato što je bio jaka politička stranka, nisu mogli njega da uhapse, imao je obezbeđenje. A šta je bilo sa Nebojšom Krstićem? Šta je bilo sa Draganom Mlešićem Tapijem, koji je bio vođa masona u to vreme u Srbiji? Šta je bilo? Likvidirali ih do Smalije ko zečeve. Kraj priče. Pa, ali Vučić je imao svoje obezbeđenje i čuvao se da ga ne likvidiraju do Smalije. Da nije imao obezbeđenje, pobili bi ga ko zeca. Ali on ima dovoljno pameti, imao je, bio je najjača politička stranka. Mislite da će vas obezbeđenje spasiti ako neko namere da vas ubije? Pa gledajte, obezbeđenje, ako vi imate jako obezbeđenje kao što je imao Šešelj, Šešelja su hteli da ubiju nekoliko puta i Šešelj o tome priča, naravno da će obezbeđenje da vas spasi.
Neće oni da bace raketu i da vas gađaju krstarećom raketom u vašoj kući u kojoj vi živite u Jajincima. Gospodine Petrović, ako nas je bliža istorija naučila, šta? Nas, Srbe, šta? To je da kada se država ili onaj ko ima moć i državne poluge, ako je nameran da vas ubije, ništa vas ne može spasiti. I da ste pomoćnik ministra unutrašnjih poslova, i da ste direktor JAT-a, i da ste ministar odbrane, i da ste, nažalost, premijer. Niko vas ne može spasiti, bit ćete ubijeni. Ovi koje ste prve nabrojali, oni nisu imali nikakvo obezbeđenje. Bađa nije imao nikakvo obezbeđenje. Kako on ima obezbeđenje? Kako on ima obezbeđenje? Imao je obezbeđenje, ali to je bilo loše obezbeđenje. Ja ne kažem da ljudi koji vode državu, ja ne kažem da Aleksandar Vučić ne može da bude, svako može da bude ubijen, ali to se Bog pita. Aleksandar Vučić treba da radi svoj posao, kao i svaki drugi vladar koji je pametan. Bog mu je dao da vlada. Ako je pametan, nikoga neće smeniti. Napravit će od Srbije jaku državu. On će napraviti jaku državu. I sutra ako se obnovi Dušano carstvo. Najviše zasluga za obnovu Dušano carstvo će imati Aleksandar Vučić, zato što je dopustio nama, koji se zalažemo za teokratiju, da iznosimo svoj koncept, da ga promovišemo. Niko nas nije dirao. Zato sam ja počeo ovu priču o konzervativizmu, nacionalizmu, dobro, teokratiji, kao početnoj etapnoj stanici, a na toj stanici je i Aleksandar Vučić, a dobro, završna stanica jeste teokratija, čitaj totalitarizam, čitaj fašizam, čitaj komunizam, čitaj fašizam, sve je isto. U dušnom carstvu muslimani živaju svoja prava, Albanci, Hrvati, ko šta hoće, izvoli, brate, ali ovo su zakoni. Ne možeš da kradeš, ne možeš da ubijaš, ne možeš da se baviš vrađbinama, ne možeš da promoviše smrt. To je teokratija. Teokratija nije ovo što vi pričate. Ne možeš da veruješ u drugog Boga. Možeš da veruješ u šta hoćeš. Nećemo mi da se bavimo pitanjem šta ti veruješ i šta ne veruješ, nego kako živiš. Znači, ne možeš da gledaš pornografiju. Pa to je moje verovanje. Pa, brate, ne možeš da veruješ u pornografiju, da gledaš satanske rituale. Kraj priče, idi u Brisel, pa tamo gledaj. To je moja verska prava. Nisu to tvoja verska prava. To je u sudaru sa zakonima zdravlja. Kraj priče. A Aleksandar Vučić... Esencija totalitarizma. Kakve veze ima Aleksandar Vučić sa teokratijom? Ja nisam vidio da je on nešto Bibliju citira. Zato što je totalitarizam jedan stepenik ka teokratiji. Totalitarizam. I na početku emisije sam vam rekao, zato vi i poput vas podržavate Aleksandra Vučića, jer vam je on vam daje prostora, kiseonik, da možete da... Upotrebljiv. Neće on vas pustiti da vi mnogo porastete, ali upotrebljiv. Upotrebljivi ste da pljunete na opoziciju, upotrebljivi ste da širite ta vrstu mindseta, a on će sa vašom pričom vladati pa možda više od Josipa Broza. Gledajte, Vučić ne može, mislim, moje mišljenje, ja bih volio da on vlada dok sam ja živ. Znam. Ja bih volio. Znam. Mislim, dok ja ne preuzmem vlast, dok se ne obnovi teokratija. Znam. Znači, dok se ne obnovi teokratija, ja bih volio da Vučić vlada. Kad se obnovi teokratija, on će kažem, vidi Vuki, hvala tebi lepo. Sad, ako znaš teologiju, možemo da te uključimo da budeš neka rukovodeća funkcija. Ne rukovodeća funkcija, bude patrijarh, jedino to nije bio. Ne može da bude patrijarh, mora da zna teologiju da bi bio. Naučiće. Znači, vidjet ćemo. On je učio ovo pravo, ali ne znam koliko zna. On je naučio sad ekonomiju za ove 5 godina, može bude doktor ekonomije po njegovim rečima. A može valjda i teologiju. On je ekonomiju ranije doktorirao. Ali o čemu se radi? On nije doktor nauka. Nije doktor ovih goveđih nauka, ali on je u praksi pokazao da je doktor na doktorima za sve te buzdovane koji ga osporavaju. Ali ja samo kažem ovo stav. Ako Vučić se, mislim, nek mi Bog oprosti što ja ovde delim savete Božjem pomazaniku. Po Bibliji on je Božji pomazanik. Ma gde se pomazao? Koga je pomazao? Pa vi ne znate Sveto pismo, to je vaš problem. Ma koga je pomazao? Boga je postavio na vlast i tako ga je pomazao. Šta hoćete, da bude ritual da mu se sipa ulje na glavu? Šta? Pa zar nije bio takav ritual? Pa, da se pa tako to je bilo ritual se... u Izraelu, nije bio izvan Izraela. Služite. Ma kako su se krunisali srpski kralje? Gledajte, možemo da pričamo to i o tom, ako hoćete da pričamo o ritualima, ali šta je poenta? Kad dođeš na vlast, Bog te postavio, nisi pao s Marsa. Okay. E sad, znači, onda je onaj pramen, znači, Borisa Tadića, isto znači, Božji znak da bude predsednik. Znači, Boris Tadić i Zoran Đinđić su isto što i Josip Broz. Kazna ne, za Srbe. Ne kazna, ovo je sada kazna. To je vaša interpretacija. Ne. Evo, prepustićemo gledalcima da procenimo. Ne, prepustit ćemo, naravno. Ali šta ja sa ovo ću kažem? Koliko da bi ja volao da Vučić vlada dok se ne obnovi teokratija. Situacija u svetu je, po mom mišljenju, toliko teška. Koliko je teška, to vi i ja ne znamo. To zna Vučić, jer se on sastaje sa tim dijabolicima i on odlično zna šta se radi. Ako se, moje mišljenje,
nek mi Bog oprosti što ja ispade kao da delim savete Božjem pomazaniku. Ali je i moje mišljenje da ako Vučić se ne upozna kako sa zakonima, kako se poveže sa najjačom silom u svemiru. Ja mislim, on je svestan da su njemu limiti sve manje i manje. Jer to neko drugi diktira. Ali ako se poveže, uđe u savez sa najjačom silom. Ne da on bude član verske zajednice, da ide u crkvu, da se upoznaš prijatelju sa zakonima. Kad se upoznaš sa zakonima, kako se povežeš sa Bogom? Kad se upoznaš da je Bog delovao u istoriji, da je natprirodno branio jedan narod. Jedino tako Vučić može da spasi Srbiju. To je opcija jedan. Opcija dva, da Bog upotrebi Vučića da se promoviše teokratija i da se obnovi teokratija. To su dve opcije koje su realne za spas Srbije. Sve van toga. Bez Boga Srbija propada, nema šanse. Ako Bog upotrebi Vučića za svoje ove instrumente, to nije samo jedan ljubomorni, kapriciozni Bog, nego nije normalan Bog. To je pod jedan. To je vaše mišljenje. Moje mišljenje. To je vaše mišljenje. Prepustit ćemo gledalcima da oni procene. Pod dva, naravno, prepustit ćemo gledalcima. Pod dva, Vučića zaista gura jedna najjača sila, a to je želja za vlašću. Želja za vlašću? Da. To je najjača sila. Želja za vlast. Da, želja za vlast. Da vas svaki dan pljuju. Da. Da vas svaki dan i podaštavaju zbog vlasti. Da, da. Gledajte. Sve će on izdržati. Sve će on izdržati samo da bude na vlasti. Može da bude. Na vlasti može da bude. Ili neko ko je lud, ili neko ko je veliki patriota. Znači, Vučić je jedno od ove dve stvari. Vi kažete da je on lud, da on hoće vlast. Pa čovjek koji hoće vlast po svaku cenu, on je lud. On ne može da bude normalan. Pa. A ja kažem da Aleksandar Vučić, pored Ratka Mladića, najveći srpski junak novijeg doba, čak veći nego Ratko Mladić, zato što on diplomatijom postiže više nego... Šta je postigao? Nego Ratko Mladić na bojnom polju. Pazite, vi ste spomenuli koliko je puta on išao tamo, vamo. Pa znate koliko je puta Vojvoda Drekala išao kod Skadarskog paša? Šta je Aleksandar Vučić postigao što možete uporediti sa Ratkom Mladićem koji je držao front od 1000 kilometara? I nije dozvolio da propadne Republika Srpska. Šta je radio? I na osnovu kostiju njegovih vojnika i njegove vojničke genijalnosti, ne ulazim u zločine koje mu se pripisuju, na osnovu njegove vojničke genijalnosti mi imamo jednu polu državu preko Drine. Šta je Aleksandar Vučić uradio da bismo mogli to da poredimo sa generalom Mladićem? Ili bilo kojim drugim junakom srpskog naroda? Vidite, to što je radio... Jednu stvar mi napomenu. Evo, sad ću vam kažem glavnu stvar. To što je radio Ratko Mladić... je čuvanje biološkog opstanka srpskog naroda. Ovo što radi Aleksandar Vučić diplomatija je čuvanje biološkog opstanka srpskog naroda. A gde je da to? Nema njegove diplomatije, mi danas ne bismo imali mir u Srbiji. Bili bismo proganjani od strane dosmanlijskih terorista. Kako je to diplomatija? Diplomatija, fino, da, jeste, može. A šta, onda šta je radio Boris Tadić? Šta? Šta je radio drugačije Boris Tadić? Boris Tadić je sve političke neistomišljenike... Šta je? Proganjao, hapsio, ubio. Ovaj ne proganja političke mišljenike. Koga proganja? Ajde recite jednog koga je proganjao. Jednog, ne dvojicu. Jel vi gledate Pink? Pink. Ja čitam vesti na internetu, nemam potrebe da gledam jednu televiziju. Vi vidite šta je radio sa Sašom Jankovićem? Šta je radio sa Boškom Obradovićem? Šta sa Boškom Obradovićem? Jel vi vidite šta radi sa Đilasom? Šta radi? Vidite šta radi sa drugim političkim Boško Obradović, moj prijatelj, bije tamo ljude, žena, izdire se ženama, ovo ono, razumete? Šta je, jel mu pala dlaka s glave? Jel pala dlaka s glave Saši Jankoviću? Pa jel treba da mu padne dlaka? Pa šta im je ovo radio? Vi ste sami rekli da nije smrt najgora, već oduzimanje ponosa, odnosno dostojanstva. Tako je. Pa, jel se Vučić bavi opozicijom koja pljuje? On ih ignoriše. Ovi njega samo pljuju. Ko ih ignoriše? Pa šta se on njima bavi? Ko ih ignoriše? Jel ih spominje? Dan pre snimanja ove emisije se on telefonski javio svojim pristalicama koji su došli u Paraćin da jedinu slobodnu po znacima navoda ili bez znakova navoda opštinu oni tamo ruše legalno izabranu vlast. Pazite, predsjednik koji telefonski driluje svoje predstavnike i kaže... Zove ljudi, skupite potpise da se ponovo raspišu izbori. Je li on pozivao na ustanak i revoluciju koju vi pozivate? Nije pozivao na ustanak, ali iste te naziva lopovima. Znači, to je dijagnoza. Šta je dijagnoza? To što Vučić ima priza je lekarska dijagnoza. Lopovi, bitange, lažovčine, razbojnici... To su klevete. Ne, to je dijagnoza. Na dostojanstvo. To je dijagnoza. Molim vas, nemojte ja da se bavim Vučićevim dijagnozama. Kad vi lopova nazovete pravim imenom, to je dijagnoza. To nije dijagnoza, to je optužba. Svi koji
Pa pogledajte vi gde su to danas optužba, sve te dosmalinske stranke. Pa njih, oni su politički mrtve. Zašto? Pa jer su se pokazali na delu. Nije tačno. Nego? Nije tačno. Znači oni zato su politički... Zato što su satanizovani kroz Vučićeve medije. A, oni sa, znači da. Ne valjali Vučić i satanizao, inače bi oni imali 90% glasova. Ne bi imali 90% glasova, ali bi imali jedan pristojan procenat. Koji pristojan? Znači Vučić je kriv. Nije Vučić kriv, nego njegovi mediji, njegova pravila igre. Je, pa ko je kontrolisao medije pre nego što je Vučić došao? Ko je kontrolisao? Pa, pa Điras je kontrolisao sve medije. Sve? Sve medije. O, Fokus radio je kontrolisao? O, Fokus radio, uticajan mediju. O, Ben, uticajan radio. Ili na kablovskoj televiziji? O, na kablovskoj. A, je li ima opozicija? A televizija s nacionalnom frekvencijom? Čekajte. A televizija s nacionalnom frekvencijom? Ajmo... Ben! Očimo... A i što niste rekli neku televizijsku stanicu iz Mađarske na srpskom jeziku? Pa daj, nemoj se zafrkavamo, bre. Koje stanice ima Vučić, bre? Koje Vučić ima stanice? Nego su narodu skali... Imao novine, su se Pravdu, smuči. Na primjer. U, Pravda, imala tiraž 500.000. Koje je imao medije? Dosmanlije sve kontrolisale, ali se narodu zgadile, ili su lopurde, isto ko komunjare što se zgadile. Ko je završio u zatvoru ako su lopovi? Ko? Pa ne mogu kad su zaštićeni ko beli mediji. Zašto Ramuš Haradinaj završio zatvor? Zašto ga štite? Isti koji podržavaju Olivera Imanovića i dosmalijske teroriste, oni podržavaju Ramuša Haradinaja da bi rušili Vučića. A, znate ko je, kako su prošli s takvim rečnikom ljudi? Ko? Dakle, Goran Kovačević i Ivan Kovačević, Goran Matić i tako dalje. To je julovska retorika da je opozicione litere i opozicione pristalice nazivate teroristima, stranim plaćenicima. A kako se zove neko koji ubija ljude? Koji ubio Nebojšu Krstića? Ubica. Ubica? Ubica. Pa, terorista ili ubica, to je isto. Da. Znači, ubica. Ubili Nebojšu Krstića, ubili Dragana Meleša i Tapija. Ko? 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 Pa ko je mogao da ga ubije? Pa ko je mogao? Da Vučić ubije. Znači, opet konspiracija, opet ni ne znate, a tvrdite. Pa ne znamo, pa zato što ne može to da se istraži. Ali za vreme Dosmalijskog, koga je podržavao Nebojša Krstić? Koga? Koga je napadao Nebojša? Nebojša Krstić je napadao aktuelnu vlast kao izdajničku, kao razbojničku. Ko? I ko je? Ajmo, zbog gledalaca možda i ne znam. Ko je Nebojša Krstić? Nebojša Krstić je osnivač Patriotskog... Dakle, nije ovaj Krle, koji je još veći apologeta Vučićevog režima. Nebojša Krstić je bio osnivač i predsednik Patriotske organizacije Obraz. Obraz. Koga je nasledio? Nasledio ga je Mladen Obradović. Gde je Mladen Obradović sada? Kakve to veze ima sa ovom pričom? Ne, pa ajmo da vidimo sa kog političkog spektra znači, dolazi to. Dolazi sa spektra patriotizma znači, na neki svoj način. Sada u Srpskoj radikalnoj stranci. Ali, nije on u Srpskoj radikalnoj stranci uopšte. On je bio na listi Srpske radikalne stranke na jednim izborima naravno, i posle više nije. Naravno. I posle više nije. A ni za Vučića nije. Nije ni za Vučića. Ali ja pričam o Nebojši Krstiću da. Koji je kritikovao režim i koji je likvidiran. Ja pričam o Draganu Maleševiću Tapiju. Dobro. Koji je bio vođa masona, dobro. Vrlo uticajan čovek. Koji nije bio prijateljski prema režimu. Ali dokazano da je ubijen Nebojša Krstić? Pa dokazano je, svi svedoci su, nikad se sudski proces nije vodio, obdukcija, sve su... I to gledalci, nikad nije dokazano. Nikad nije se to ni vodilo. Da. Nikad se nije ni vodilo. Isto koji... Tapi je preminuo pod policijskom torturom. Tapi je preminuo, tačno se zna kako je preminuo pod policijskom torturom, to je posle za vreme Koštunice i objavljeno, da. Ali i stidljivo. Da. Ali isto onako kako je... Isto je preminuo i čovek koga su uvezivali ljudi pod fantomkama kada su rušili Sava Malo. Slažem se. Znači, to vam je demokratija. Nije to demokratija. To je demokratija. Ovo je totalitarizam. Demokratija je ovo što imate danas u svetu. Šalena laža, demokratija je drugi termin za satanizam. I korisni idiot te demokratije je upravo Aleksandar Vučić. Da. Nego vam samo daje medijsku pažnju i ne. Daje vam Koju novac. Koju medijsku pažnju? Daje medijal? Vam novac. Koji ne novac? Vama. Ne vama. Koju medijsku, ali ljudima, koju medijsku pažnju? Poput ali organizacijama koje vas isto promovišu, koje me promovišu? Daje novac koje, pa, da, bi koje organizacije napadala, mene, da bi napali opoziciju. Koje organizacije mene promovišu? Srpska desnica organizovala tri moja predavanja koje nijedan medij nije ispratio. Naravno. To je, medijska, naravno. To je davanje novca. Mm. Nijedan medij nije ispratio. Ne mislim da su dali vama novac. Ja vas smatram... Nego njima. Ja vas smatram idealistom. Ja vas smatram čovekom koji svojim životom pokazuje svoje uverenja. Ja to vas smatram. Ali oni koji su iza vas, smatram licemerima, smatram politikantima. Ja time neću se bavim. Ja se bavim zato što su mi politički protivnici. Vi se time bavite. Naravno. Ja se bavim time. Vi jeste na strani te, kako ja zovem, goveđe opozicije, bez uvrede, ali ja vas uvažavam kao korektnog novinara. Zato što svoj stav iznosite korektno, ne vređate, branite ga sa argumentima koji ste. Ja poštujem takve ljude kao što ste vi. Ja poštujem, ja kad bi slao nekoga na, da uči novinarstvo, ja bi ga slao kod vas ili kod Teše.
Samo bi rekao, vidi, kod Teše nije dobro to, to i to, a kod Aleksandra Dikića nije dobro to i to, ali za ove novinarske stvari uči se kako pristupno razmišlja. Tako da ja nisam politički obojen. Ja se ne bavim profilom ni Aleksandra Vučića, ni Miše Vacića, vi ni Borisa Cvetića. Vi niste stranački obojen. Ja se bavim. Ste itekako ja se bavim. Ja sam politički teokrata. Ja sam politički teokrata. Ja nisam zastupnik parlamentarne demokratije, ali svaki onaj koji radi dobro posao, bez obzira da li je vlast ili nije vlast, ja ne podržavam Aleksandra Vučića zato što je on vlast, nego zato što radi dobre stvari. Ja zato ga podržavam. A kakav ste vi onda patriota? Dobro. Kad patriotizam znači raditi nešto za svoj narod. Dobro. A to znači da narod je dovoljno sposoban da zna šta je dobro, šta je loše za njega i da ne upravlja narod, samim sobom. Narod ne zna šta je dobro. Kakav ste vi onda patriota ili rodoljub? Ajmo, jeste vi rodoljub? Jesam. Narod. Pa kako onda ljubite rod svoj kad smatrate da je mentalno zaostao i da, ne, i da on ne vidi šta je dobro za njega i da će ga istina potresti i da mu se treba sve uviti u oblande? Pa ne možete. Kakav ste vi to rodoljub? Pa gledajte, ne mogu ja kad dođem u kafanu, pozovu me prijatelju kafanu na piće. I sad oni naruče pivo, špricer, viski, ovo, ono. Ja naručim ceđenu pomoranđu. Ne mogu ja sad njima da kažem istinu koju biste im vi rekli, tako rade sektaši, tako, znate šta je Isus rekao? Teško onome preko koja dolazi sablazan. Bolje tako me da, bolje da se takvi nisu rodili. Bolje da veže kamen vodenički oko vrata i skaču u reku. Znači, ja dođem u kafanu, ovaj naručio pivo, ovaj naručio mešno meso, ja pasem travu, jedem posni pasulj, tako, sa salatom. Ja neću kažem, vidiš šta jedeš, leševe bolesnih mrtvih životinja, pušiš cigare, znaš da će svaki treći pušač da umre od raka. Pa i to je malo arogantni stav prema svom narodu, ja da ste neću, u pravu, ja da poštujem, su oni u krivu. Znači, ja sam se u kafanu sa ljudima, ovaj je dobar guslar, ovaj je dobar autolimar, ovaj je dobar pedijatar, ovaj je dobar advokat, svi oni imaju neke svoje mane. Ali, ja gledam pozitivno. I onda to što je pozitivno, ja na tome zidam. Tako je Aleksandar Vučić. On zna šta može da kaže, šta ne treba. Šta ne treba kaže, šta je dobro za narod, da narod shvati priču. Ne možete vi 10.000 vati svetlosti u lice čoveku, on će ovako da se brani. Znači, polako, smireno. Znači, vidi ovako, ovako, ovo može ovako, ovako. Ali on ima limite. Ne pita se, on se pita za neke stvari. Ali spoljni faktor određuje pravila igre. To su olakšavajuće okolnosti. Vi igrate utakmicu i sudija svira vama, protiv vas svira 6 penala. A te hoćeš da igraš, nećeš da igraš, ti se žali na sudiju koliko hoćeš, žali se ti na NATO pakt. Pa. Ali Aleksandar Vučić je ušao da igra u to blato demokratije, da bi, kao patriota, ja mislim da on nije ništa manji patriota, mislim da je sad veći patriota nego što je bio i mislim da je zato napustio Srpsku radikalnu stranku ili je za vreme Šešelja bio limitiran, Šešelj imao svoje limite, on je to prevazišao, mora da osnuje svoju stranku da bi mogao da deluje, jer u okvirima Šešelja ne bi mogao da deluje. Samo mi još niste naveli krucijalnu razliku između Tadića i Vučića, sem toga da daje pare patriotskim organizacijama da mogu da dišu. Glavna! Drugo mi ništa niste rekli. Evo navešću vam nekoliko stvari. Ima ih hiljadu, ali evo samo glavne stvari. Ajde. Prvo. Omogućuje svim ljudima u Srbiji da mogu da dišu i da imaju svoj politički stav i religijski, i patriotski, i nepatriotski, i ovaj, i onaj, i da niko nikoga ne dira. Broj dva. To omogućuje nije tačno, da... Kako, šta nije tačno? Broj dva. Omogućuje da možemo da radimo posao. Imamo mogućnost da trgujemo sa celim svetom. Imate PayPal, možete da trgujete sa celim svetom. Hoće da kažete da pre njega to nismo mogli? Pa naravno da nismo mogli. Ko kaže da nismo mogli? Tek je to bilo u povoju. Drugo. Znači, samo je nastavio ono što je Tadić radio. A to je išlo mrtvačkim koracima, sad kad je došao Vučić, to je krenulo eksponencijalno. Ma sad trgujemo dalje, sve u 16. Stvoreni su mogućnosti za trgovinu i za proizvodnju. Ja nisam rekao da mi trgujemo. Narod neće da trguje i da preuzme odgovornost za svoj život, nego hoće da mu neko otkupljuje višnje i maline. Pa, brate, kupi hladnjaču, dogovori se vas troje. Ne možemo se dogovorimo da kupimo hladnjaču, ali možemo se dogovorimo da blokiramo ulice. To možemo se dogovorimo. Zapam. Dalje. Vučić je omogućio da Srbija ima u svetu neki politički, političku zaštitu od jakih sila, kao što je Rusija. Pogledajte vi, evo pitanje za vas. Ko je veći politički faktor u svetu? Donald Trump ili Benjamin Netanyahu? Šta mislite, ko je veći politički faktor? Znate šta, obzirom da je poznat moj stav prema Donaldu Trumpu kao prema jednom klovnu... A dobro, pustite vi to. Recite mi, ko je uticajni političar u svetskim razmerama? U svetskim razmerama. Donald Trump. Dobro, to je vaše mišljenje. To je vaše mišljenje. Ja kažem da je... Da je Netanjahu mnogo uticajniji političar. Netanjahu je predsednik, možda još jedan mandat, posle ide u političku penziju. Netanjahu je predstavnik države koja se najviše u svetu napada.
Da. I koja opstaje i pokazuje da je ta država najjača država na svetu. Najjača država na svetu, Izrael. Izrael. Jer ima i političku moć da jedna silna Amerika staje iza nje. To znači da je Amerika još jača. Pazite. Izrael na vojnoj paradi. Izrael jeste regionalna sila. Ali Amerika je svetska sila, najjača. Amerika je u istoriji sveta. Svetska sila. Ali gledajte, to, znate kad je posle drugog svetskog rata, kad su rekli Staljinu, kaže, pripazi se Vatikana i pape. Kaže Staljin, kaže, koliko ima tenkova taj Vatikan? Pa nisu bitni tenkovi. To što vojna sila Amerike je veća od vojne sile Izraela. Znate, izraelski intelektualci, izraelski biznismeni, izraelski bankari, izraelski umetnici. Ko kontroliše nauku, inteligenciju, ko je najsposobniji, najpametniji narod na svetu? No. To su Izraeli. I sad gledajte, na vojnoj paradi u Rusiji, pored dva najuticajnija svetska političara, Benjamina Netanjahu i Vladimira Putina, stoji Aleksandar Vučić. I niko više. Tri najjača čoveka. Gde? Tri najjača čoveka. U čemu? Nema kineskog predsednika, nema britanskog premijera, nema Donalda Trumpa, nema... Zato što su oni ispod njih. Ispod... Pa šta je kineska industrija? Pa daj da pričamo kakva Kina. Pa cela američka proizvodnja je preseljena u Kinu. Hoćete kažete da je Izrael ekonomski jači od Kineza? Izrael je intelektualno jači od Kineza. Sva ta tehnologija koju koriste Kinezi su izum Jevreja. A sad ja vama nešto kažem. Ajde. Vučić kad je došao... Tri na vlast. Dobro. Tri stvari je stavio pod svoju kontrolu. Pod jedan, policiju i bezbedonosni aparat. Pa to je dobro. Pod dva, tajkune. Koje tajkune? Napravio je, isto ko Putin u Rusiji, jednog ću zatvoriti, drugog ću staviti pod svoju kontrolu. I tri, samo treba da plaću. Preuzeo je sve medije u Srbiji. Upravo i za priču. Dobro. Onu vašu. Šta je to negativno? Šta je to negativno? Nije sve medije stavio. To je uvod u totalitarizam. Kakav totalitarizam? Kada imate batinu, kada imate batinu? Novac, kada imate kontrolu, kad imate kontrolu informacija. Koga Vučić bije? Pa pogledajte vi koga Vučić bije. Pa pogledajte koliko imate medija koji napadaju Vučića. Pa to nije bilo za vreme Tadića. Dajte mi N1, prva televizija. Da ne pričamo o dnevnim listovima. Koliko god hoćete. Koji svaki dan, imate jedan dnevni list koji je 40 dana, svaki dan nasluša. Hoćete o lokalnim medijima, znate ko najviše drži lokalne medije u Srbiji? Pa i treba da drži. I treba da drži. Pa šta? Dakle, drži mu čovek koji je najviše funkcionar njegove stranke i koji je na čelu bije. Treba da drži? Treba da drži čovek Saše Jankovića? Treba da drži. Pogledajte vi. Treba da drži neko ko zna da upravlja tim medijima, a ne njegovi poslušnici. Mora da bude moralno podoban i politički podoban da bi bio... To je totalitarizam, pa kao u komunizmu. Vi to zovete totalitarizam, ja to zovem demokratija. Ne, da. To je totalitarizam. Gledajte, to ste imali u fašizmu, svaki, to ste imali u komunizmu. To imate u svim demokratskim društvima. Komitet, u svim demokratskim društvima to imate. Komitet je postavljao... da ne govorimo o direktoru državne televizije koji je obavezno bio član CK. A ko će da bude? Pa šta treba da bude neki četnik? Pa čekajte, u naše vreme je bio Aleksandar Tijanić. Da? Na primer. Dobro. Je li on bio član demokratske stranke možda? Je li on mislio dobro o demokratskoj stranci? Nije. A bio je direktor televizije. Pa on je Kobajagi bio nešto protiv. A Kobajagi? Kobajagi bio, gledajte. Da ne govorimo o lokalnim medijima koji su bili, dakle, i lokalno i privatno vlasništvo, a danas su ni lokalno, ni privatno, nego stranačko vlasništvo. Gledajte, jedan najuticajniji medij, ili možda jedan od najuticajnijih medija danas na prostorima Balkana, je internet produkcija Balkan Info. Pazite, ljudi sa nikakvim sredstvima... Ne. Sa nikakvim sredstvima su jedan od najuticajnijih medija. Ja nisam rekao najuticajniji, jedan najuticajniji. Koliko vaša emisija ima pregleda na toj Balkan Info? Pa ima puno. Ima milion. Ova najgledanija ima preko milion. Šta mislite kada se milioni evra daju Željku Mitroviću da napravi zadrugu kojom se zatupljuje narod? Narod to gleda. A onda u pauzi zadruge vam stave Aleksandra Vučića u direktnom prenosu. Koliko ljudi gleda tu konferenciju za štampu? Onda vam kažem usta. Svaki takozvani opozicijona stranka, umjesto što se bavi pljuvanjem režima, da su oni prava opozicija, oni bi pokrenuli neki svoj internet kanal, angažovali bi pametne voditelje, pozvali bi Aleksandra Dikića koji je opozicijono, nije nastrojen vlastima, ali dobar novinar, koji poštuje svog sagovornika, koji razgovara i sa onima koji drugačije misle, da su oni pametni, kao što nisu. Dikiću! Dođi, napravimo mediji opozicioni, gde ćeš ti da dovodiš goste, da bude i jedni, i drugi, i peti, i deseti. A je li ima toga?
Pa opozicija nema nijedan svoj medij osim Balkan Info. Ne treba opozicija da ima, treba da nacionalna frekvencija je vlasništvo i opozicije i pozicije, to je vlasništvo građana. Opet vas vraćam na priču. B92, najgledanija politička emisija je bio Utisak nedelje. Dobro. Koliko puta? 15 puta je tamo Vučić gostovao dok je bio opozicija. Dobro. Dajte mi sada najpopularniju političku emisiju na televiziji, koliko puta su gostovali opozicioni lideri. I Utisak nedelje uopšte bio nije bio uopšte naj... Naravno, jeste, mogu vam potvrditi pismeno. Nije uopšte bio najgledaniji politički program, zato što je tu, samo su dovodili Dosmanlije. Ne, pustite Dosmanlije, kažite mi koja je bila politička emisija najgledanija? Pa nije bila nijedna politička kad su sve bile Mickey Mouse emisije. Ma pustite vi me, koja je bila najgledanija? Ja ću vam dati 5 tada. Koje su političke emisije? Političke emisije, od 2000. do 2012. Pa to što je najgledanija, gde su, pa koje danas političke emisije najgledanija kad su sve iste? Pa najgledanija vam je, evo da vam kažem, koja? Teška koja? Reč, Upitnik i možda, da možda ne. Da. Eto, to su vam tri najgledanije. Dobro, dobro. Okay. Ali šta ja hoću da kažem? Ja neću da se bavim ni vlašću, ni opoziciji, ja samo kažem. Evo, opozicija. A samo da izvinjavam se, opozicija... ova televizija je jedina televizija koja organizuje debatne emisije gde dolazi jedna i druga strana. Poštujem, ja poštujem zato kako... A ova televizija je pod napadom upravo ovog režima zato što njim ne odgovaramo jer dovodimo neistomišljenike. Nije tačno. Vi ovde Absolut. Redko dovodite neistomišljenike, vi ovde redko dovodite one koji nisu opozicioni. Znači, vi ovde dovodite najvećeg lažova, bolesnika koji treba da se leči, Milovana Brkića, pa taj čovjek treba da ide u Lazu Lazarević. On nije samo fizički bolestan sa svojih 100 kila viška. On je mentalno bolestan. Znate kakve gluposti on priča? Pre svega, on je glavni odgovorni urednik jednog medija i ima pravo da kaže svoje mišljenje. On je glavni odgovorni urednik smeća, to nije medij. Razumete, čovjek koji kaže... Kad smo već kod smeća, upućujem javni poziv Draganju Ju Vrčićeviću da dođe ovde. Razumete, kada neće. On... Naravno da neće da dođe. Pa neće da dođe, naravno neće da dođe. U stvari, ne znam da će da dođe, da li ste ga ne, zvali. Neće. Pozovite ga. Neće, neću ti da se bavim. Ali, neće on da dođe. Pozovite Mišu Vacića koji hoće da dođe. Naravno, pet pozovite puta je bilo. Pozovite Miroljuba Petrovića. I vi ste pet puta bili. Vi pozivate Milovana Brkovića koji kaže Brkić. Da je došao do čaše iz koje je Aleksandar Vučić pio i onda je preko DNK analize ustanovio... Da je otac, majka, baba, deda, Aleksandra Vučića, tamo neki marsovci, neke nebu... Pa taj čovjek je za psihijatriju. Neka gledalci prosude dalje za psihijatriju ili ne. Da gledalci prosude. Pa to je kompromitacija za mediji da dovodite bolesnika. Pa dovedite onda Žiku Obretkovića ovde. Dovedite onda Čičelinu ovde da priča o politici. To vam dovodi Marić koja je putnica Vučića. Marić dovodi u zabavni program. Narod to voli, u zabavni program. Pa eto, voli ali vi Brkića, dovodite Milovana Brkića, Đorđa Višekrunu koji je ovde spominut 17 puta. Niste ga, koji u Holandiji, je, da bi dobio papire holandske, se oženio za matorog homoseksualca kome pruža seksualne usluge, da bi dobio papire holandske. A šta, i koji priča gde žive Azdejković? Molim? A gde žive Azdejković? Azdejković živi tu gde živi. Ali a gde živi? Ali Azdejković... Isto u Holandiji? Ne znam ja, ja se ne bavim time gde živi. I sa kim je on u partnerstvu? A ne, a zato što je pogoban, ovaj se, ovaj pogodan se... LGBT pripadnik, ne. Onda on može. Vidi. A Višekruna ne može zašto pljuje Vučića. Vidi, ti možeš da zastupaš LGBT koncept, ali ako ti pljuješ nekog drugog neargumentovano, znači ti reci Miroljub Petrović priča neistine vezano za to, izneseš argumente. Tako kao je. Što vi iznosite argumente. Tako je. Vi niste izneli, vi iznosite svoje argumente, ali ne iznosite brutalne laži kao na primjer, Milovan Brkić koji priča, on zna ko je ubio ovoga, ko je on zna, on je... Čovjek za Lazu Lazarević, pa njemu ni Laza ne može da pomogne, jedno Peranović može da mu pomogne. Hvala Petroviću, hvala vam što ste govorili za emisiju Bez ustručavanja. Hvala vam na pozivu. Evo ruke. Evo ruke. Poštovani gledaoci, vama ne mogu da pružem ruku, ali evo pozdrav iz studija KTV televizije i vidimo se sledeće subote. Bez ustručavanja.